napokon ga uhvati smo. Aj, brate, dobrodošli. Mourinho je svojim osjećajima bolje osjećaš. Da smo Solskjaer najurili pre nego što dobio otkaz, možda bi nam pre ovaj se javio. Pa dobili otkaz. Jeste. Kako je ovaj krenuo, možda dođe u Slogu da primi. Nemoj tako, Sloga je najavio ozbiljne ambicije za viši rang, nije imao za Slogu. Nemojte Sloga dirati. Taman posla, mi Slogu volimo. Dobrodošao, Jaco. Bolje vas našao. E pa eto ljudi, naš včerašnji gost, kao što se da primeti, Jovan Nikitović ili ti do rudnika Joco, a posle rudnika Joca. Verovatno, tako, znaš kako oni promene to. Ja, tamo nema Jo. Da, tako je, slažem se. Očigledno će... Ima, brate. Pa pomalo slabo grejanje. Jeste malo slabo. Znaš šta, štedimo struju, neko nam finansijski direktor da ne grejemo. Ali dobro. Izdržat ćemo, grejat ćemo se iz polja i iznutra. Da, tako je. Mislim da je jasno da će tema večerašnje emisije biti pecanje. Realno. Kogod je video ovo sad, mislim da je ovaj... Pa da, evo... Mogu bi tu da nam kaš nešto. Pa može, evo, ovaj zadnjih 5-6 dana ovaj... Dole na izlasku iz Požege je počeo da uzima klen. Tako da evo informacija za... Imaš i dozvolu? Pa imam. Aj, dobro. Vozačku imam. Vozačku. Tako da, ali evo informaciju. Ovaj, znači, klen radi djetac. Da, tako. Pa na izlasku iz Požege tu, pa nek se srađu. Ne mogu baš sve... Ja, pa ja. Vidiš, nisam znao da si ribolovac. Pa kad imam slobodno vreme. To je jedan moj drugar iz Užica, ako malo luđi. Znam je koji, ali neću mu bojati. Rekao, ja ti imam dozvolu za sve potoke, reke, mora, okeane i jezera. Sve. Tako da je. I peca redom. Da. Dobro, znači ima malo vremena i za pecanje, ali ovaj, u fokusu, naravno, nogomet, fuzbal, odakle da krenemo. Od početka. Pa, od početka. To je mogla biti neka... 82. treća, ne. Prvi raz, još prije, kasnije. Ne, ja sam krenuo da treniram fudbal u 11. godini. Tek u 11. godini. Mi smo inače odrastali zajedno i sad da me ne pitaš, ja bih rekao da je to bilo tako ranije. Tako da kažem, onako u zadnje neko vrijeme da se promenile te stvari, da po meni onako deca dosta rano kreću na, da li na futbal, da li na košarku, da li na rukomet, a ja do 11. godine, naravno da sam igrao futbal, ali kao i većina nas, ili da kažem većina u to vreme, ispred zgrade ili u školskom dvorištu i tako dalje. Tako da u 11. godini su, ovaj, da kažem, onako drugari neki počeli da idu i naravno ja sam ja hteo to da probam i probao sam i igrao sam, da kažem, na nekom, da kažem tu kod nas, na nekom solidnom nivou. Naravno da je uvijek moglo bolje, ali eto, to su bili neki ti početci. Pomenuo si to, ajde, ovaj, zadržimo na tih 11 godina i deci koja kreću ovaj, da treniraju. Ja se slažem s tim da je mnogo rano. I ono, predškolsko, i to jedina dobra stvar po meni u tome, znači složi sa mnom, je da deca kao stvaraju naviku da nešto treniraju. To je jedina stvar, da će se deca po meni naći u sportu u tom dobu, mislim da ne. Da, ovaj, složio bi se s tobom, ali da kažem, nije to moja priča, svi mi to znamo i to da kažem ovo današnje vreme kompjutera, telefona i to, mislim da je to ovako u jednom drugom skroz pravcu odvuklo i decu i roditelje, jer imamo svi prilike da vidimo dete koje ima dve i pol godine da bi selo za sto da krene da jede, roditelji mu puste, daju mu telefon da igra igricu ili mu puste crtani. Ovaj, tako da mislim da roditelji negde iz tog razloga, da kažem, na neku silu to dete hoće da sklone od tih stvari i da ga dovedu na fudbal u 5-6 godina, a iskreno kažem, naravno to je moje mišljenje, ne kažem da sam u pravu, mislim da je to rano za neki početak. Rano za neki početak, ali naravno mislim da ima tu i u Požegi ponuda da sportovi neki uopšteni, da kažem, da ne bude vezano samo za jedan sport, nego da bude na jednom treningu gimnastika, na drugom nešto vezano za košarku, rukomet i tako dalje, a ima i to ovdje u Požegi. Mislim da je to u tom uzrastu dobro za decu, a naravno u nekom kasnijem periodu tu vidjeti zašto dete, da kažem, ima sposobnosti pa se onda opredeliti. Nekad je to bilo imalo u školi, imali su sekcije.
pa si tu imao kroz faktički osnovno... Je bila fudbalska sekcija, nešto fudbal nije imao sekcija. Pa nije da kažem, ja kog se sećam da nije bila sekcija kao sekcija, ali je bilo oni turniri. Pa su onda kroz te turnire ljudi su dolazili i gledali ko to može, pa su ih onda zvali u te klubove tu kod nas. Mislim, to kod nas nije problem, jer smo uvek imali tih 10-12, da kažem, klubova tu u najužem okruženju. Ko su bili prvi, kako se to sad moderno kaže, skauti u to vreme? Ko su bili ljudi koji su prepoznali neki tvoj ili ljudi iz tvoje generacije? Ja kažem, kad sam došao na taj prvi trening, naravno, Čale me odveo na taj trening. Tad trenutno u Slogi u tom trenutku radili su Slobo Vitorović, Slobo Jajčara, tako da kažem, koji nije više među nama, Šire, koji je naravno tu, Toške Radojko, posle kasnije i Ljubo Berbat, profesor Anđelić, Beli, to su neki ljudi, da kažem, kod kojih sam ja prve te neke korake napravio. Tad u tom trenutku trebalo je jedno, da kažem, 2-3 godine da se okupi neka generacija u kojoj sam i ja stasao, a u toj generaciji, mislim, naravno da teo bi nekoga da pomenem, najviše bi voleo sve, ali prošlo je dosta, da kažem, i vremena, tako da pomenut ću neke momke tu koji su tad u tom trenutku igrali sa mnom. To je, na primjer, Olja Smiljanić, koga svi dobro poznajemo i koji je u tom trenutku bio i kapiten te generacije, koji je posle toga igrao i u Mladosti u Lučanima, u Omladincima, i mislim da je imao dobre predispozicije za fudbalera. Naravno, život ga je odveo na neku drugu stranu, onda Nebojša Kovač, i njega pominjem... Njega sam juče sreo, inače, posle stoga. Jel je i on u tom trenutku dosta obećavao, ali evo sad imamo primjer da napomenemo i to da njegov sin, koji je 2004. godište, igra za Čukarički, da je igrao 7-8 utakmica u nizu, kako idu neke priče, i to mislim da je na dobrom putu da napravi ozbiljnu karijeru, kao naravno što ima ovdje momaka koji su i pre njega uradili. Tako Gorana Podrubi pomenuo, Dejana Vasketa, Drašku, naravno kasnije, to kažem, neki period taj odrasta, Vesa Đokovića, posle kasnije kroz karijeru i Žuna i Bonđula, ali u tim nekim početcima to su neki momci uz koje sam ja, da kažem, krenuo u taj fudbal, i ta generacija koju sam sad nabrojio, naravno imalo je još tu momaka, nadam se mi neće niko zameriti, u jednom trenutku stvarno smo došli na jedan dobar nivo i dosta dobro smo igrali i pobeđivali, čak smo imali u jednom trenutku i baraž protiv Mačve i Šapca, koji smo ovdje na penale smo tu utakmicu izgubili, i onda posle toga naravno neko je prešao u prvi tim, neko prestao se bavi fudbalom, ali da kažem ukratko, tako to su bili neki moji početci. To su bili Slobo i Šire treneri tad, jel? Da, tako je. To je tad meni najdraža generacija tih omladinaca. Da. Bio je tu, on je među nama sad, jer on bio Vladica. Vladica. Da, on je posle toga, došao, Vladica Mitrović, da. Ta generacija bila ekstra, imali su baš onako... bili su rang ili dva iznad Sloge u toj omladinskoj ligi. To je neki da kažem period gdje pre toga, iskreno kažem, bilo nezamislivo da Sloga u toj kategoriji pobeđuje, ne znam, Borac iz Čačka, Slobodu iz Užica, mislim, imali smo prilike da to radimo. I kažem, ali osam svega toga, tih naših rezultata, je bila slačionica, drugarstvo, i naravno ti ljudi koji su u tom trenutku nas vodili, koji, kako da bi približio vama svima, koji su takvu energiju imali za tim poslom, i da to u tom trenutku što su oni znali da nama prenesu. To je stvarno u nekom, da kažem, sadašnjem vremenu mnogo teško naći, sestri. Ja iskreno onako svima njima i saigračima i tim ljudima koji su tad vodili, ovako da kažem javno neko zahvalio bi se svima, jer stvarno mislim da je od te generacije dosta igrača napravilo, da kažem, neke zavidne karijere. Ja se sjećam Sloba Vitorovića, on je baš bio jedan autentičan onako požeški lik, i
nekako, evo i ti si sad tako drago, kad god negde pomeneš, super, uvek izazove neki osmeh i neko dobro raspoloženje, nekako je baš bio sinonim upravo za to, za jednu zaluđenost lokalnim fudbalom i baš je bio nekako ceo život. To je stvarno ta trojica ljudi, čovječe, šire Slobo i zaboravi ih sad u trenutku ime. Njih trojica su... Oba trojica, njih dvojica. Znaš, ono, njih trojica su tu non stop. Tako je, tako tu su na Slokinom stadionu uvek. Tako je. Kad god dođe sa Slokinom stadionu, on neko je od njih tu. Tako je bilo. Ili vodi Petliće, ili vodi Pionire, ili Kadete, ili sede tu, ne, ali večito su tu bili. Nešto je kod stvarno ta energija svaka čast. Posle tih talenata silnih koje si pomenuo, dakle, a to je logično, život negde vodi ljude različitim nekim putevima, nažalost nisu svi napravili ili na sreću neku fudbalsku karijeru, ali iz te generacije koju si ti nabrojao, malo kasnije ćemo o tvojoj karijeri, o tome koliko klubova ovde u Superligaškom ili na nekom najvišem, nekom našem državnom rangu si napravio, ali recimo, ajde sad možda da pomenemo iz te generacije, najveći uspeh u smislu neke internacionalne karijere možda Veso napravio. Pa da, složio bih sa tim, Veso posle Sloge tu iz Požege odlazi u Lučane, iz Lučana odlazi u Poljsku, gde je odlično, bio je u Legiji, a prvo je otišao u Leh Poznan, ja mislim, tako ako se dobro sećam kluba, i naravno tamo kroz tu njegovu energiju i želju za treningom i posvećenosti fudbalu, profesionalizmu, naravno da su ga ljudi, skauti iz Legije videli, da je prešao u Legiju, da je bio, mislim, 2-3 sezone jedan od najboljih stranaca u istoriji Legije, da imali su odavde ljudi priliku, a i da pomenem golman Bondžulić koji je u jednom trenutku bio u Poljskoj na probi u nekom drugom klubu, ali je bio kod Vesa u stanu pa je sa njim izlazio da prošetaju, da idu u restorane, da jedu, gde su njega zaustavljali ljudi tamo i tražili da se slikaju, deca se slikaju sa njim, znači stvarno jedan stvarno vrhunski nivo. Od ove generacije moje, da kažem, naravno posle, da pominjem i Žunu i Bondžulu i Erića, koji je stvarno za ove naše uslove ovde, ne bih hteo naravno nikog da uvredim, ali top nivo. Ali kažemo te naše Erića se najavljujemo, naći ćemo te. Naravno, ja iskreno vam kažem, mislim da bi bila velika čast i za vas i naravno za slušaoci, za sve da on gostuje tu, i naravno i Bondžulić i Žunić, da ne bude, mislim, ja sada određujem, ali naravno stvarno ima čuti lepih stvari i čuti o tom nekom nivou koji mi možemo samo odavde da kažem da gledamo i da pratimo Da, za ljude koji manje znaju i Eru i generalno celu priču, tako radi se o čoveku koji je, ne znam, branio u Ligi šampiona, branio na Old Traffordu. Tako je, koji je bio reprezentativac Kazahstana i... Možda čak i kapiten, ne bi zvijelo, zaku nema, ali... Da, jeste bio i kapiten u jednom trenutku. I svakako je uvek i bio tema, znam, kad se ujutru vidimo na kafi posle Lige šampiona, nije bila tema da li je Manchester nekome dao 5 ili prije, nego kao kako je Eru branio. A jedan ovako još ovako bitan detalj, 2006. godine ja i golman Erić smo zajedno u Borcu iz Čačka. U Borcu iz Čačka smo zajedno, on kao golman, ja kao igrač, i što sad to hoću da pomenem, to je bilo 2006. godine, sad kad sretnem Nenada Erića, posle svega ovoga što pričam, to je isti Nenad Erić koji je sad tamo bio, sa mnom bio u istoj slačionici, to mislim, ja sam dovoljno rekao. Jasno. Tako idemo. Pa i ja isto imam utisak da se radi o baš onako čovjeku koji ne treba da bude toliko skroman. Pa, treba da znaš. Ali dobro, mi smo tu da ga negde navedemo na tu priču. Dakle, pričamo sad o nekoj 80, to su neke 80. godine. Koje? Pa ove... 87. sam ja počeo to, da treniram. To, ovo o čemu to. Pričamo, to je već... Da, naravno, tako se vratiti. Tako je. Tako ne, ali mislio sam da se vratimo na taj period 80. godina kad smo pomenuli te neke ljude, i Olju, i Vasketa, i sve to. I onda počinju 90. ta generacija negde završava srednju školu. Tako je. I onda posle srednje škole kreću ti putevi različiti. Ti si u tom momentu iz Sloge otišao u Čukarički. Da, samo mislim da je još jedan detalj ovako da kažem dosta bitan. Iz te naše generacije prelazimo u prvi tim i dešava se
pa da kažem onako jedna dosta u tom trenutku pozitivna stvar u Slogi iz Požege, gde se pojavljuje Đoko Stefanović kao, hajde mogu da kažem, kao financijer, naravno uz još tu ljudi, tu je bio i Milorad Davidović Čipi koji je do skoro negde bio tu u Požegi i uvek je uz klub, i Dele Stevanović koji isto ima zavidnu karijeru i naravno malo pre kad sam ove trenere pominjao sam i njega i dolazi on sa, da kažem, svojim bratom Đokom, tu preuzimaju Slogu i dešava se jedna stvar po meni dosta pozitivna za Požegu i dosta pozitivna za nas mlađe igrače u tom trenutku. Gde oni na svoja, da kažem, poznanstva, energiju i naravno na svoja sredstva koja su davali, dovedu nama kad kažem da budemo u istoj slačionici, da treniramo i da živimo sa ljudima koji su iza sebe pre toga imali karijere koje su za, ne znam nija, za pamćenje, počevo od Dušana Arsenijevića, o Kasalice, o Ršuma, o pokojnog Ćosa iz Lučana, Vrcalovića iz Čačka, Žarka Todorovića, i ne znam, da opet kažem da nekoga ili tu našeg igrača Mijajlovića, Špica koji si njegov napravio vrhunsku karijeru, jedan drugi su fudbaleri koji je tad u tom trenutku svake godine davao po 25-30 golova. Rutinski je bio strelac sezone, tako je. Što to kažem, jel ti ljudi koje sam sad pomenuo, opet kažem, izvinjavam se ako sam nekoga zaboravio, ti ljudi su nama mlađima pokazali šta znači ozbiljno se baviti fudbalom. Otvorili nam to, jer do tog trenutka sve to bilo onako, ja hoću da igram fudbal, ali na neki svoj način i do neke svoje prijatnosti. Međutim, oni su nam tad pokazali, ako hoćemo da se bavimo, koliko je to odricanja, koliko posvećenosti tome. I mi smo te godine bili prvi, igrali smo baraž, ja prvu utakmicu ovdje kući nisam igrao, jer sam imao parno kartone, drugu utakmicu sam igrao protiv Zorke, Radnički tamo Zorka, u Šapcu. Jeste, na toj utakmici, ja stvarno kažem, to je bilo odavno, ja sam bio, da kažem, klinjo, moram da naglasim da ja... Pričaš o prvom timu Sloge. O prvom timu Sloge, da. Na toj utakmici, tako da kažem, čuveni baraž, izdešavali se neke stvari gde smo mi dobili, ako se ja dobro sećam, 3 crvena kartona. Mi smo tu utakmicu izgubili. Mene nije sramota, kažem da ja jedno dve noći mislim da nisam posle utakmice spavao, ali kako je vreme prolazilo, meni je bilo jasno da smo u tom trenutku imali slabiju ekipu i da nismo mogli da prođemo ovaj baraž. Jasno se. Ja se sećam tih utakmica, ja sam tad bio u Slogi još uvek. Šta i ti istrenirao? Da, pa kako bih znao ovo sve, mislim svaku njihovu utakmicu, mislim dohvatao lopte na njihovim utakmicama. Pa dobro. Tako se počinje. Tako je. Izvini, molim te što te prekidam, pomenuo sad jednu stvar, dohvaćanje lopti. Ja kad sam to krenuo, pa kad su tu igrali, hajde da kažem tu, Subotić, Mićo Šatra, Vidić, Šele i ta ekipa. Branio Dule, bio Kiroga, i Šele, i Mrke, Mitro, i tako dalje. Mitrovac, ja sam Poštar, i tako dalje. Ja sam u tim trenucima otimo se da idem da gledam utakmicu Sloge da bi dohvatio lopte. Bežao si časova, tako je. što ovo kažem, u današnje ovo vreme, kad treba deca da idu dohvatiti lopte, tu se nešto poremeti. Nije valjda da neće. Neće, njima je to ispod čast. E sad, kako ja na to gledam? Da li su tad ti ljudi koji su igrali, da li su oni sa svojim ponašanjem, svojim kvalitetom, nas prizivali da dođemo, ili su neka vremena bila pa smo tako bili i vaspite, to je onako pitanje za ozbiljnu analizu. Jasne. Ali je baš onako specifično. Više ja nisam to znao. Da, baš je specifično. To je stvarno nama treninge, da su tad mi bili pioniri kadeti, posle treninga kao, ako prozove, svi hoće. Tako je. Svi hoće da dohvate lopte, osim nekoga koji ima da putuje sa sela ili nešto, iz ovde, iz grada, svi hoće da dođe za prvi tim, omladinci da se tu dohvataju lopte. Koga prozove, on ide, brate. Pa sljedeći put ti menja. To nije bilo upitno da li hoćeš ili nećeš. Da.
Ne da te neko naterao, nego ti hoćeš, čovječe. Pa pre kad prođe, pa tebi prođe Mitrovac. Pa tako je, tako je. Tebi je izvoditi, kada je Ronaldo prošao, čovječe. Nekako bilo onako specifično. Eto, to je da kažem, naravno, ajde da kažem ukratko neki moj provedeni tu period u Slogi iz Požege, prvi put naravno, i posle te ove baraž utakmice i te sezone, gde, ajde da kažem onako iskreno, gde su ti ljudi, igrači koji sam nabrojio, ovaj, na čelu sa Đokom, Stefanovićem, delom, ovaj... Ta ekipa je u tom trenutku izgurala mene i Draškića i Vesa. U tom trenutku ja i Draškić... Zahvaljujući celoj toj priči... Naravno, zahvaljujući celoj toj priči i toj atmosferi, i mi smo posle toga, ja i Draškić, smo otišli i potpisali ugovor, što je bilo onako u tom trenutku baš onako i zanimljivo, i sa Čukaričkim u Beogradu. Posle tog baraža se desio onaj požar. Slovika su izgorjali slačionice. Mislim da je bilo to kasnije. Mislim da je to bilo kasnije. I tad je to nešto, i tad je otprilike i pukla ta priča. Mislim. A Dele je se vratio tad iz mladosti u Slovu, je tako bi? Ili on posla, on je igrao u mladosti? On je igrao u mladosti u Slobodi, e sad, da li je se u tom trenutku vratio, ajde da kažem to, ne mogu da budem. Ne mogu da budem. Pa, ovaj Đorović iz Ofka otprilike došao. Ne. On je iz Požege otišao u Ofk, isto posle ove sezone. Da. Žarko Todorović. Žarko je otišao iz Sloge u Ofk. Da, to isto posle te sezone. Aj bio malo stariji. Ima još jedna, ovako da kažem, zanimljiva utakmica tu u Požegi, koju hteo bi da pomenem. To je bila utakmica Sloga, prvi tim, prijateljska protiv selekcije Srbije, koji je vodio Ivan Čančarević. To je bila omladinska reprezentacija sa Ćirićem, Kraljem i tako dalje. Ozbiljno, i mislim da je tu bilo stvarno onako dosta ljudi na tribinama, i tako da je u tom trenutku Sloga onako promovisana kao klub, i naravno mi mlađi igrači kroz taj klub i kroz iskustvo ovih starih igrača smo, da kažem, došli u neku, pa da kažem, žižu interesovanja i tako. Čukarički je tad već bio superligaš. Čukarički, tad su bile prva A, B, druga A i B. Aha. U tom trenutku kad smo mi otišli, Čukarički je bio druga A liga. Aha. I imao ambicije naravno da uđe u više rang. Iza kluba je stajao čuveni Žika Muštikla. Stankom korporacije. Jeste, evo, na primjer, jedan detalj. Jedan detalj. Kad ja odlazim, naravno, te neke stvari su dogovorene, i sad ja odlazim na taj zadnji razgovor i naravno treba se vidim sa Žikom Muštiklom. Ja kažem, odavde iz Požege, običan onako građani Požege i tako dalje, i odlazim u Beograd, tamo Ćale me vozi, on ostaje dole ispred, i ja dolazim na vrata gdje su mi rekli da treba. I u tom trenutku ja... Koliko krenem, naš godina tada? To je 93. 94. Znači ja imam 76. 17. I ja ja zvonim na neki interfon, otvara mi momak vrata, prvi put u tom trenutku vidim momak onako krupan, ima ovdje u tom trenutku, on ima ovdje onu slušalicu, pita mene gdje sam pošao, ja kažem ko Žike Muštrike, on me pita imaš li zakazano, ja kažem imamo, mi kaže sačekaj, zatvori mi vrata, ja ostajem. Razmišljam da će on ponovo da se pojavi. Da se vrati. Posle jedno, 2-3 minuta on dolazi kao izvolite ovuda, pa ja dolazim još neka 2-3 vrata, pa sljedeći me čeka, pita me gdje ću i tako dalje i tako dalje. Tako sam ja imao susret sa u tom trenutku gazdom Čukaričkim, tako dogovorili te neke stvari. To je bio ozbiljan iskorak. Jeste bilo ozbiljan iskorak, ali evo, kad smo već, da se ne vraćamo više na tu temu, ja, na primjer, u tom trenutku nisam imao strpljenja za sve to. Meni je se pružila bila velika šansa, da ne nabrajam sad, ja tamo kad sam došao, koji su tu igrači bili od Saše Markovića i Obrada Zirojevića i Velibora Pudara, golmana onog, i tako dalje i tako dalje, da ne nabrajam, jednostavno ja sam u tom trenutku trebao da budem prezadovoljan što sam tamo, da treniram, da čekam svoju šansu. Međutim, da li neki moj karakter koji imam, ja jednostavno
nisam mogao te neke stvari da istrpim i posle 6 mjeseci na svoju neku ruku, da kažem onako, sam se prijavio i otišao dobrovoljno u vojsku. Taj ugovor je ostao, tamo bio je potpisan, ja mislim na 2 ili 3 godine, ne mogu sada budem tačan, ugovor je ostao, ja se ljudima javio i rekao idem u vojsku, ću malo se saberem da smirim. Tako. I tu pljeno. Ali, i, da, jest. I tako da ovaj, mislim da taj neki trenutak je to, ali iskreno onako takav sam ovaj, ja ne žalim za to, ali samo sa neke, da kažem, sad kad razmislim o tim stvarima, o tome možda sam trebao da sačekam neki svoj trenutak, ipak je tad otići u Beograd i, da kažem, biti u Čukaričkom klubu i pričati o nekim stvarima koji su sad onako smešni, imati stan, plaće, hranu, imati neka primanja, tad u tom trenutku, inflacija i ovo ono, ali jedno, tako je, ali jednostavno ja sam tako procenio i opet kažem, neka im se zbog toga, ali eto, čisto onako ovaj, malo i savjet nekim ovim mlađim generacijama da treba dosta strpljenja. A mislim i logično, kad mislim, bilo ko da dođe u novi tim, moraš bar 6 mjeseci da budeš. Tako je, tako je. Da ih upoznaš, ali dobro, mladost, ludost, što bi rekao. Pa tako je. Ali pre mladosti, posle vojske, ponovo sloga. Tako je. Posle vojske, naravno ja sa tim ljudima iz Čukaričke imao sam i dalje sa klubom ugovor, međutim, trebalo je meni negde, da kažem, neka onako sredina koju sam navikao, to jest moj grad i moj klub, da se vratim i mislim da sam tu napravio dobru procenu. Vratio sam se u Požegu, odigrao tu godinu dana i u tom trenutku stvarno onako ja, pošto ovaj, kažem onako, Požega je mala pa se svi znamo, ne volimo sebi da pričam, ali sam imao 4-5 stvarno ponuda ozbiljnih i super lige i ja sam izabrao ovaj Mladost iz Lučana. To je onako klub koji je dosta stabilan, imalo je tu nekih problema u tom trenutku, mojim odlaskom, gdje u tom trenutku nisu tad bili tu gospodin Radoš Milovanović koji je dan danas tu. A nije on bio tu? Da, tad u tom trenutku nije, jer je bio neki problem tamo u fabrici, pa je drugi čovjek iz Beograda, Vičentije Petrović, preuzeo klub, ali da kažem onako meni za neku moju igračku karijeru, nastava karijere, mislim da mi je bila onako dobro oskočna daska, em što je bilo blizu, em što je u narednih 5-6 mjeseci tu igralo 6 ili 7 momaka iz Požege, gdje smo se mi, da kažem, skupili tamo, a igrali smo svi zajedno u Slogi, gdje je na tribinama u Lučanima bilo da kažem, 2-3 hiljade ljudi, a od toga jedno 200-300 Požežana i tako dalje. Baš onako neki lepe. Ko su bili ljudi iz Požege još tada? Tad u tom Draška. Trenutku je igrao Draška, igrao je Žuna, igrao je Veso, igrao je Vaske, nije Todor bio, igrao je Veljko Nikitović, mada onda kažem da nije žive ovdje u Požegi, ali inače Čale moj davde, tako je i rodbina moja, da kažem, ali da ga smatramo kao Požežaninom. Ovaj, tako da je baš onako bilo, posle u jednom trenutku je bio i Marko Tomić, pre nas Dejan Todor koji je bio u mlađim kategorijama i tako dalje i tako dalje. Ali eto neki onako, da kažem, ovaj, lep period. Koliko je trajala taj deo karijera? Ja sam bio u Lučanima od 98. do 2001. Tri godine sam bio. Mladost je tad ušla bila u prvu ligu. Super liga. Da, super liga. Super liga. Pa dobro, Mladost za te stvari je super. Da, super. Sjedno ste ovim ne ispadaju nešto često. Da, ispadaju uopšte. Pa, da su uopšte ispadali. Tako je. Pa jesu, imali su, ali brzo su se vraćali i onako, mislim, pošto sam dugo u fudbalu i pošto te ljude koje vode, da kažem, Mladost, ovaj, poznajem i Neška Milovanovića, ovaj, i dosta izuzetno cenim i poštujem od njega mnogo trenerskih stvari, ima da se nauči, to je čovjek koji, mada to ljudima ovako kad ja pričam malo deluje ovaj, čudno, to je čovjek koji je svako ujutro u 7 na stadion, uveče u 9 ide sa stadion. To ovdje kod nas u Srbiji, da kažemo u klubu, da je, ajde, nemam nikakav problem da kažem da je on i dovodi igrače i trener je i sportski direktor i sve, ali da se tako odnosi prema tom, to je retko sret. Posetio je život svoj fudbalskom klubu. Tako je. Pa ovo, Mladost je jedan od stabilnijih svakako prvoligaša. Tako je. Nema ambiciju da ide dalje. Tako je.
Pa dobro, jel imao neko čini mi se epizodu? Imao je. On je... Igrački je išao negdje. Igrački nisam siguran, a kao trener on je vodio Borac iz Čačka, vodio je Jagodinu, vodio je Metalac, vodio je Napredak, sa borcom iz Čačka igrao bre Kupo Eko protiv Ajaksa. Protiv Ajaksa, tako. I ovaj, tako iz priča, razgovora, ovaj, iskreno, ako budemo, ni nema potrebe mnogo da... Nešto ide mnogo da luta, ali opet kažem, znači, to što se tiče tih trenerskih stvari, to čovjek posveće maksimalno poslu. Nastavak karijere, mladost, pa taj Srem. Da, onda da je... Srem, Sremska Mitrovica, to je druga liga bila u tom trenutku. Isti rang kao i mladost ili... Isti rang kao i mladost. Ja sam otišao tamo na poziv trenera koji je bio u Lučanima, pa je krenuo tamo u Srem i Sremske Mitrovica. To je trener koji sad trenutno vodi Napredak iz Kruševca, Milan Đuričić. I ovaj, tamo u Sremskoj Mitrovici sam proveo godinu dana. Promijenilo se tamo 3-4 trenera, igrali smo, da kažem, u drugoj ligi, nije bilo loše, ali trebao mi je iskreno onako da budem, pričam onako što se mene lično tiče, ovaj, neki novi izazov i nešto da kažem možda ovako bliže kući. U tom malo pa ga vuče Požega i da, slažem se, ali u tom trenutku kad ja odlazim ovaj u Srem i Sremske Mitrovice, ovaj, pre toga 4 mjeseca meni se ovaj porađa supruga i ovaj rodi se sin Aleksa, ja odlazim u Sremsku Mitrovicu, spakujem se, idemo, njih dvoje ostaju ovdje, ja tamo, i to je trajalo jedno 2-3 mjeseca i naravno na moje insistiranje i na moju onako veliku želju, i oni su došli sa mnom tamo i mnogo je drugče kad je čovjek tu sa porodicom i proveli smo stvarno lepih trenutaka tamo. I onda kreće, ponovo si otišao daleko, otišao si u Javor. Da. Ali da li može da se kaže da je Javor, da sam negdje samo onako kao taksativno kroz karijeru i to, ali da li ti dijeliš taj utisak? Znam ja tu šta da krijem i rodbinski pratim sve to, ne pratim samo ovako navijački. Imam utisak da je taj Javor nekako baš bio možda nakon jedan ozbiljan preokret u tom momentu. I sad šta hoću da kažem, je sad to, ne znam, neki transfer ili ne znam, ali neko mi se čini taj povratak u Javor da je bio neka vrsta prekretnice za ono što će poslije biti u tvojoj fudbalskoj karijeri, pa, i igračku i trener, ili se varam? Ne varaš se uopšte. Baš tako, ja sad slušam kako to pričaš i tražim prave reči kako da objasnim taj moj period u Javoru iz Ivanjice i sve to, da kažem, što se meni kao igraču gore izdešavalo, a i fudbalskom klubu Javor u tom trenutku. Odlazak u fudbalski klub Javor, gdje je fudbalski klub Javor funkcioniše kao porodica. Gdje je meni u prvom nekom trenutku to onako baš dosta značilo. Susret sa Radovanom Ćurčićem, da kažem, koji u tom trenutku iz Kopački prelazi i postaje šef stručnog štaba. To je prvi njegov trenerski posao. Naravno da njega znam dugo godina, igrali smo jedan protiv drugoga i taj njegov početni stav i taj njegova energija trenerska u svom gradu i u svom klubu, da je mnogo teško raditi, a naravno to pričam iz nekog mog iskustva, naravno ovaj, da je to toliko meni kao igraču prija da jednostavno naravno ljudi to znaju, Sloga iz Požege, ja sam tu počeo karijeru, završio, dobio šansu da radim kao trener i Sloga iz Požege je za mene nešto posebno. I kad nisam u Požegi, a nisam jedan duži period, uvijek sam tu da pomognem, da ljudima koji tu rade, mojim kolegama, trenerima, može to sa njima popričanim, da i budem ovaj podrška, a ne kontra, da pošto ja nisam, da želim sve najbolje, ali dobro, svi smo mi različiti. I da se vratim na Javor. Da je u Javoru klub funkcioniše, rekao sam malo pre, na jednoj porodičnoj atmosferi, gdje se zna ko šta radi. Što se tiče u tom trenutku finansijskih stvari, to je možda bilo od, ne znam, tamo 15-20 klubova, možda negdje 7-8 klub
koliko je plaćao. Ali je poenta priče bila što si bio siguran da to sve što dogovoriš, da ćeš sve da dobiješ. Jer ja kažem, milion puta obećavaju ljudi cifre, avione i kamione, a na kraju od toga ne izvučeš ništa. Ovo gore, znači posle par mjeseci kad ti vidiš to tako, i onda je počelo polako se pravi ekipa da dolaze igrači koji su kasnije iz Javora odlazili i pravili inostrane karijere i napravili, da kažem, i novac i Javor u tom trenutku iz godine u godinu počinje da bude ozbiljna ekipa, da raste. Ljudi koji su stajali uz klub sve više i više su bili privrženi klubu, jer su i ljudi koji su tu radili njima to vraćali kroz rezultate, i da smo u jednom trenutku bili četvrti na tabeli, pa je u Sevojnu imala utakmica Sevojno Zvezda. Zvezda da je dobila Sevojno, ona je tad bila prva, prošla bi u finale kupa i Javor bi kao četvrti išao u Evropu. Međutim, bilo je iznenađenje, jel tako, u Sevojnu 1-0 je bilo za Sevojno, ali kažem da taj period gore u Ivanjici, možda tu ima nešto da pomenem sad. Meni je pokojna majka iz jednog sela pored iznad Ivanjice, koje se zove Lisa, pa su ljudi posle rekli, pa kao da, pa ovo je i tvoje. Da li tu ima neke veze? Verovatno ima, ali eto, tako da kažem da je mnogo mi drago što sam bio toliko godina u tom klubu, drago mi što i dan danas sam sa tim ljudima na vezi, kad se vidimo, onako baš se lepo ispričano. Bio sam pozvan i na 100-godišnjicu kluba, gdje je bilo proslava, onako baš gala, gdje smo mi svi bili prozivani tamo imenom i prezimenom i prikazivali na videu, tako da baš onako mnogo lepih stvari. Ti si sad već praktično otišao i u drugi mandat Javora. Pa, a između Javora između je bilo, da Borac. Si baš daleko otišao. Da, Borac. Nikako od Požega. Ne da mu se da ode 30 km od Požega. Pa evo, ajde, naravno, iskreno pričamo. Mi smo u Ivanjici, kažem, pravili rezultate. Te jedne sezone smo malo ušli u probleme. Aj sad da kažem, nismo imali dobru ekipu, tako ću da kažem. I na kraju te sezone Javor je ispada iz prve lige, sadašnje super lige. U tom trenutku Radovan Ćurčić dobija poziv i preuzima Borac iz Čačka. Naravno, na njegovo insistiranje, Miroslav Uličević, koji posle igra u Partizanu, u Vojvodini pa u Partizanu i tako dalje. On je u Javoru došao kao dete iz Raške. I Mike Tamjavera, na insistiranje šefa Ćurčića, mi dolazimo u Borac. U Borcu... Ček, Vuličević isto Borac? Da, bre, iz Javora. Ne, iz Borca je tišao. Vuličević, Tamjavera, ja odlazimo u Borac iz Čačaka. Završava se tu jedna sezona, pred kraj sezone tamo gospodin Ćurčić napušta Borac tad u klubu, bio je i Kole i Slobo Ilić, nisu oko nekih stvari naravno mogli da se dogovore, jedan je bio Zvezdaš, jedan Partizanovac, nije to lako bilo sve ispoštovati. Gospodin Radovan Ćurčić napušta klub i ajde da kažem, da pomenem, u tom trenutku dolazi za trenera. Tad mi je tek jasno, slušao sam o nekom grofu Božoviću i to, međutim, čovjek kad je došao i kad se pojavio na vrata i ušao u slačionicu, onda mi je bilo jasno što ga zovu grof. Tako da, evo, teo bih da pomenem i tog čovjeka koji, hvala Bogu da kažem, jer svi mi u životu, ja kažem, život je za mene krug neki koji ovako okreće se, pa gore je vrh, pa dno, i to u tom trenutku kad je vodio Borac iz Čačka, ovako stvarno imao mnogo nekih privatnih i problema i ne znam, dvoje, troje djece u Holandiji i treba tamo plaćati alimentaciju i
uzimanje para pod kamatu da bi to sve ispoštovao i to, i posle toga evo unazad 6-7 godina Rusija zvezda i tako dalje, ali iskreno vam kažem, onako, komu je dao nadima grof, taj ne znam kako njega treba da nazovu. To ne može da se objasni. Znači, u kom smislu? U smislu obraćanja, u smislu stava, u smislu fudbalskih stvari, ideje, priče fudbalske, tako mislim, stvarno onako... Ja se sad sećam jednog detalja. Kad je Grof bio trener Zvezde ovdje i sad igra sa Slogom, igrala Zvezda. To je bila neka generacija, mislim da je igrao... A ne, samo, izvini što te prekidam. Grof je bio trener Zvezde, ali je Zvezda igrala u Lučanima, a imala trening ovdje. E, tako će biti. Ali je bila neka prijateljska utakmica ovdje. Ili je bio trening? Ja mislim da je bio trening. Znam, e, može biti. Pred Lučan. I Boća, ide sad Grof onako kako ide. Kad imao problem s leđima. Ide nekako onako čudno, a Boća mu viče, e, Grof je se to potkinuo. A on onako čudno ide, onako stane. Sad se toga sjeti. I baš onako nekako gestom, kao fazon, kao, a, dobra fora. Nije ništa reagovao. Ne. Onako nasmejio se, znaš, kao, aha, dobra fora, eto. Dobro, on je nekako imao stav, ja se sjećam, stariji sam malo od vas, on igrao u Podgorici, tako budućnosti. Je. I on je tad nekako bre dominirao, bio ono, štoper je bio, kako se... Štoper. To vreme se kaže centar half. A sad se kaže štoper. Centar šut, neka lopta, on kad skoči, to je čišćenje bilo. Grof Božović, dakle, tu smo negde stali i nekako smo, svi ga se sećamo. Mi, ja ne znam, kao navijač, to pratim i to sve, i karijera, budućnost, Zvezda i to, ali nekako, to što ti kažeš, trenerski, kako to, šta je još tu nešto? Evo ispričat ću, kažem, jednu anegdotu. Mi smo imali u Čačku trening, odlazimo u Beograd, igrali smo utakmicu, ja mislim, sa Zemunom ili sa Bežanijom. Ajde, dobro, to i nije mnogo bitno. I Bežanija čak bila u prvoj ligi. Tako je, bila... Bežanija držala kladionicu. Evo, kad si već pomenuo Bežaniju, gospodin Grof Božović, kad treba da igramo sa Bežanijom, on kaže, momci, idemo u goste, ovo je Bježani. on je tako govorio, zbog njihovih tih tamo. Kad si već pomenuo Bježaniju, na poluvremenu utakmice sa Bježanijom, pošto je naravno on, kažem, prošao sve video, on nam nije dao na poluvremenu, nismo išli uopšte u slačionicu. Da. Pošto za vrijeme prvog poluvremena jedno 15 momaka, onako kažem, fino ošišani, nisu bili u teretani možda jedno 50 puta, onako svi su se poređali kroz taj hodnik i on je to sve čovjek snimio. Veliko iznenađenje je bilo što je on držao sastanak na klupi za rezervne igrače, nismo bili u slačionici. Samo da dodam jedan detalj i nevezan za to, prvi put sam to u životu video u sezoni kad je Obilić bio prvak Srbije, Zvezda, slačionica, ništa, poluvreme. Ne sjećam se ko je bio trener. Zvezda se skinula na Marakani i autobusom skinuti došli na stadion. I na poluvremenu sedeli. Sedeli na klub. Sve ima to veze. Jasno. I evo, kažem, jedna anegdota. Odradili smo trening u Čačku. Naravno, ta zadnja jedan, dva treninga, zna se ko počinje utakmicu, vežbaju se prekidi i tako dalje. I mi odlazimo u karantinu u Beograd. Ujutru ustajemo, svaki ima svoj neki program, neko pije kafu, neko čita novine i tako dalje. Negde oko pola 11 ujutru, mi smo već svi odavno ustali, imam utakmicu, Grof Božović se pojavljuje, naravno, tek ustao, pita nas što se to poranili, jel igramo danas nekim. I tako malo smije i pita, jeste svi tu? Sad, ajde, ne mogu da kažem, nismo bili svi, možda je trojica, četvorica falilo, jer nismo u tom trenutku imali obavezu, budemo tu. I on kaže, dobro, niste svi, ali prenesite ovim ostalima, ima jedna izmjena u sastavu. I mi pogledamo čovjeka i gledamo ga i on kaže, noća sam sanjao mog sina Nedeljkovića. Taj Nedeljković je moj saigrač bio u Čačku, momak iz Raške koji je bio, da kažem, i dobar igrač i dobar momak, ali jednostavno nije bio u planu da počne utakmicu. I on kaže, sanjao sam Nedeljkovića. On će početi mjesto Petrovića. Dobro. Hajde sad onako, Grof, da li mu verovati ili ne, dolazimo pred utakmicu, stvarno, papir tamo sastav ekipe, prekrižen je taj stavljen, Petrović stavljen Nedeljković. Ništa. I idemo dalje. 75. ili 6. minut utakmice, korner je za borac iz Čačka, centar šuti i Nedeljković daje go i utakmica se završi 0-1.
posle utakmice mi ulazimo u slačionicu, radujemo, sedimo, udari neko na vrata, ajde neću kažem gurne, udari nogom, ono, kako je vrata udarena, mi smo svi učutali i pogledali, pojavio je se grof i samo rekao nama, momci, izvinite za ovo danas. I izašao napolje. Eto, jedan detalj. Eto, jedan detalj. E sad ja kažem, ja se bavim ovim trenerskim poslom, pa ta neka odluka, napraviš ekipu, pa kao sutradan promeniš to, znači, i donese ti tri boda, znači, možda je on to tad probao, pa mu prošao, ali kažem, ta neki detalj koji je onako baš specifičan. I posle borca, ti si ponovo vratio u Javor. Posle borca, naravno, opet na insistiranje ljudi koji su i dalje bili u klubu, na insistiranje Radovana Ćurčića. On je bio trener ponovo tad, jel? On je bio u upravi. Ne, on se vraća, tad preuzima ponovo Javor, Javor je druga liga. I ha, znači ti u paketu ideš s njim i tamo ponovo, i ne, on je otišao, on je pre kraja sezone otišao iz borca, pa je došao Grof Božović, odradio to do kraja sezone. I na njihov poziv da prave ekipu, da hoće Jure ponovo u Superligu, prvu ligu, ja se vraćam gore i pravimo onako baš dobru ekipu i naravno te godine mislim da ima negde tamo, ali nisam baš siguran, mislim da smo celo prvenstvo u drugoj ligi, da Javor nema ni jedan poraz, ima nerešenih ne znam nija koliko, i u Superligi iduće godine u prvoj ligi mislim da četvrto ili peto kolo je prvi poraz posle ne znam koliko utakmica. To je onako neki detalj koji baš onako nije ga lako ponavljati i retko se događa. Tu ti se ukrštaju putevi sa Bonđulom, jel? Tad je Bonđula, tad je došao. Ne, ja prvi put kad sam u Javoru, Bonđulić je već tu. Bonđulić je iz Javora. Bonđulić je iz Javora išao u Bugarsku, pa je posle toga vratio se u Javor, pa je išao u Jagodinu, pa je iz Jagodine otišao u Južnoafričku republiku. Tako je. Bonđulić ćemo drugi put kad bude ono. Vratimo Južnoafrička republika, transfer to. To je baš E sad jedno od ključnih pitanja večerašnjeg razgovora, drugi mandat. Jesi moro, brate. I koliki je bio taj? Ko je branio uopšte taj za Zvezdu? Ranđelović branio. Nije Stamenković. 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 Pa vi, ja... Ja sam, za sve gledalce, da znate, ako imate onu titulu koju ste uračunali, on je uzmano. To su nam svi rekli, ja kad neko pitam, kao s kim ćete plati spus, si ocom, i sad zavisi s koje strane dolazi, upavezno da kažem. Ja, naravno, da kažem da znate i vi, ja sam zvezdaš od malena. Naravno, da smo te utakmice nekad Zvezde, gledali, radovali se i dosta puta i plakali i tako, ali jednostavno u tom trenutku koji se desio, ja sam u tom trenutku razmišljao o fudbalskom klubu Javor, o porodici, o svojoj egzistenciji i tako dalje. Naravno da u tom trenutku nisam razmišljao o ovim stvarima koji mislim da u tom trenutku za mene mnogo nisu bile ni bitne. Ni bitne. Kažem da sam nekad posle poraza Zvezde, kad sam bio manji i plakao i nisam izlazio iz kuće i tako dalje, ali jednostavno... tako je. Ali jednostavno... Ja sam umalo zaplakao i tad. jednostavno posao s kojim se baviš i doveo me tako u tu situaciju gde smo ja i Cvetković, igrač Javora, nas dvojica smo stajali tamo na papiru da šutiramo penale. Prethodno kolo smo igrali kući u Ivanjici sa Smederevom. On je omašio penal, ja sam dao go iz igre, pobedili smo 1-0 i taj penal u Beogradu kad je bio dosuđen, ja i on smo se pogledali i on mi je pokazao ti šutne. Ja sam šutnuo taj penal, kažem onako, radovo se, opet kažem, ne zbog neuspeha Zvezde, nego zbog svog nekog, ne mogu kažem, više ličnog uspeha, nego uspeha kluba. Kluba, Zvezdu na Marakani, i kažem, i porodice, i egzistencije, i tako dalje. Ja tačno da ti je Radovica podigo kiriju tada?
Pa vidi, vidi ovako da, pošto, pošto ovaj, da kažem, jav, javno zna ovaj, da smo ja i ti dosta bliske, ali baš ovoliko detalja. Ovaj, pa evo i to je, i to je jedna, i to je jedna lepa, ovaj, lepa onako priča. Ja u tom trenutku ovaj sam držao tu lokal birtija kod vlasnika Radojice Stefanović, koga pa ne znam, vjerovatno nema koga ne zna ovdje u Požegi. Doćemo ga kata, ovaj, i tako da kad je taj detalj bio, ja mislim da je bio i direktan TV prenos, pa da je tu ja neko, sam gledao, rekao sam ne, da, ovo da šutaš, ne, to neko, da neko, neko ovaj društvo je tu gledalo u kafiću, pa je on prokomentarisao, recite gazdi, konobar ima je rekao, recite gazdi, sutra nije toliko, nego je duplo, duplo kirija. Ali je bila je reakcija ovih ostalih partizana, koji su gledali, ok, mi ćemo da platimo. Okay. Da, da, bilo je to. Ima još jedan detalj. To je bila subota, sad... Da li je bio večernji termin, ne, aj nije, nije, dnevni, nije termin, dnevni termin, mislim dnevni, da je bio. Mi naravno poslije utakmice se vraćamo za Ivanjicu, daje nam Čure, naravno pobedili smo Zvezdu, daje nam sutradan slobodan dan i ja sam to večer se vratio tu u Požegu. U međuvremenu, tamo u lokalu koji sam držao, pa tamo terasa koja je bila, imala je tu jedna velika jabuka koju su ljudi iz komunalnog došli i skratili tu jabuku da bi mogli da je ubace u kontejner kad naiđe na njihov kamion da stane tamo. Oni su nju samo izobarali i sad je to trebalo se skrati. A subota je utakmica u Beogradu protiv Zvezde. Ja sam došao u subotu noću kasno kući, lego i to i ujutru ustao i krenuo u lokal i krenuo sa namjerom da vidim da li je to urađeno, da li treba to da se uradi. Utakmica, opet kažem, bila u subotu, to je taj dan bio i prošao, ja tako gledam na te stvari, idemo dalje, nedelja je da. I ja sam u jednom trenutku ovaj, uzeo, to, uzeo tu sekiru jednu i te grane malo kresao da skratim da može doći u kontejner. Zaustavio je se auto i svirao mi je neko, ja se okrenem, Olja Smiljanić koji je veliki partizanovac, otvorio prozor i kaže meni, je li moguće ovaj sa sekirom nam uzeo titulu? I taj jedan detalj. I tako, bilo još neki komentara kao, je li moguće, brate, si ti danas kao sa sekirom, zašto ne sediš na, ne znam, na centru, kao ono, sediš sa naočarima. Ti bacaju grobari ture, kao. Sa naočarima, kapom i tako dalje. Ali hoću da kažem da, eto, život je to, posao. A i to su čari života u maloj zajednici, kakva je Požega, gde mi možemo i da se šalimo i da od svih tih stvari koje jesu nekako čine deo života svih nas, ali su u zapravo anegdota i onda to jeste čar. Eto, dakle, ispunili smo, dakle, pitali smo za penal, eto to. Jesmo, morao sam ja to zbog mene da pitam, brate. E, i onda, Joco, posle tog Javora, to je već, koliko ti već imaš godina tu? Pa ovako, ja u 32. godini, u 32. godini meni ljudi iz Ivanjice ovaj, nude ugovor da potpišem profesionalni na 3 godine. Znači to je onako, da kažem, neka retkost i ja naravno nisam imao nikakvu, da kažem, dilemu. Ja sam to prihvatio, potpisao taj ugovor, međutim, posle 2 godine, znači tad sam imao 34 godine, jednostavno koliko god su oni hteli da ja ostanem i tu zadnju godinu, da kažem, ugovora, jednostavno ja sam osjetio potrebu da nisam više na tom nivou na kom ja mislim da treba da budem i osjetio sam potrebu jednostavno da je možda pravi trenutak ovaj, da kažem da napustim fudbal i da prekinem sa tom karijerom. U međuvremenu smo ovdje u Požegi otvorili privatnu školu fudbala, ja i Žuna i Draška, znate, mislim, o kome pričam. I ja sam sa Ivanom Draškićem otišao u Banju Koviljaču, odveli smo 43-4 djece. To je početak OFF Požege. Pričam početak OFF Požege, a pričam iz razloga, znači ja završavam u Ivanjici, to je leto, dolazim tu, i imao sam tu neki par poziva, hej, hoćeš da igraš još ovo, ono, ja kažem, neću, hoću ovam, vas posvetim ovo. Bio sam na pripremama gore i jednom dan mi je zvonio telefon, jave mi se ljudi iz Jedinstvo puteva. Jedinstvo puteva koji je u tom trenutku zona,
četvrti rang takmičenja, gde su oni kroz razgovor s nekim ljudima čuli da ja kao više ne igram fudbal i pitaju mene gde sam, hoće se vide sa mnom. Ja sam im rekao da sam u Koviljači, ja dolazim 7 dana, pitam zašto me zovete, pa kao mi imamo neke planove tako sa klubom, mi ne bi hteli tebe da podcenimo, ali hteli bi da se vidimo s tobom. Ja kad sam se vratio sa, da kažem, tih priprema, ja se javio tim ljudima, seo sam u auto, otišao u Užice. Posle jedno pola sata razgovora sa tim ljudima, ja sam video tu onako jednu ozbiljnost ljudi. Naravno, u tom trenutku putevi Užice na čelu sa pokojnim sad Vasomićićem. Jeste. Vasomićićem. Ovaj, onako, ljudi koji su predstavljali njega i klub, koji stajali ispred kluba, to meni servirali. Negde onako priča meni ta je bila zanimljiva, jer sam video da ti ljudi uz podršku Vasovu, da kažem, finansijsku podršku koja je u svakom poslu, kažem, bitna je naravno i u fudbalu, gde sam ja procenio da će u narednom nekom periodu tamo taj klub da ide uzlaznom ovaj linijom, a da ja tu mogu da im pripomognem, tako da kažem. Jednostavno sam mislio, pa zašto ne, ajde još godinu dana, jel, ovaj, rekao sam malo pre, od 11. godine si u nečemu i onda odjednom to skloniš i kažeš, teško, ma šta, neću više. Međutim, posle 7-8 dana jednostavno traži se čovjek. Ja sam otišao tamo u tom trenutku, oni su bili četvrta liga, imali smo, ja mislim, 3 puta sedmično, ponedjeljak, sreda, petak, trening za vikend utakmica. Meni je to tako prijalo da se izigram, da se opustim, bez neke velike frke tenzije, i to je onako donosilo rezultat. Pa su posle toga došli još neki igrači, naravno i moj saigrač u 3-4 kluba, na moje insistiranje dođe u Jedinstvo Puteve, to pričamo o Žuni. Pojavi se tu jedan onako i dobar trener i dobar čovjek i Peđa Ristan, koji sve to onako zaokruži, i mi smo, ja sam mislio te godine da odigram i da završim, međutim 3 godine sam ostao tamo. Mi smo, vi ste došli nešto do finala kupa posle? Igrali smo ja mislim polufinale kupa, ali smo za te 3 godine, ovaj, za te 3 godine 3 ranga takmičenja prešli i ušli u drugu ligu u tom trenutku, gde ja naravno, kažem, sa Peđom Ristanom, koga onako izuzetno cenim i poštujem, imamo neku uzajamnu korektnu saradnju, ovaj, on me nagovorio da ostanem zadnju godinu da bi ušli u drugu ligu, da mu pomognem, i ja sam to prihvatio, naravno uz podršku ljudi iz uprave koji su stvarno u tom trenutku prema meni bili maksimalno korektni. I ovaj, međutim, kad smo ušli u drugu ligu, on me čovjek zvao na telefon i rekao, samo sad nemoj da me ostaviš. Onako doveo me onako, ja sam mu rekao, Peđa, dosta, ja neću, ja ne želim da idem u karantine više, da nemoj sad to da uradiš ovo, ono. I ja sam iskreno onako pričam ljudski, ovaj, ostao i te u godinu, mi smo samo mislili da ostanemo u ligi, međutim, mi smo na polusezoni bili 5. u drugoj ligi, Jedinstvo Puteve. Ja sam tu sezonu priveo kraju, onako, da kažem, ljudski, kao i svugdje gdje sam bio, i završio Jedinstvo. To je sezona Jedinstva, posle toga ide ono pravljenje fuzije sa Užicom i Slobodom, tako? Ne. Sevojno je pravilo. Sevojno, nije Jedinstvo. Da, okej, greška. To je ovaj 38 godina ja imam. Iskreno, onako budem, osjećam se još dosta dobro, hvala Bogu, bez nekih povreda, prijami. Sportski život, ceo život. Prija, uglavnom. Prija, uglavnom. Ovaj, ja sam sportski život vodio onda kad treba, a kad su bile pauze, ja sam znao i da se opustim. Iskreno, onako da budem kao i uvijek. I ovaj, i dolazi poziv od mog školskog druga, od mog poznanika, od mog velikog prijatelja, od mog kasnijem nekom periodu saradnje predsjednika Ivana Radovića. Ti imaš sad 38 godina. Ja imam sad 38 godina i njegov poziv da je on u fudbalskom klubu Sloga. Ja naravno tu informaciju imam, da je on već tu godinu dana, da neke stvari pokušava dovede na bolje i na viši nivo, i kroz neki razgovor sa njim, naravno, da probamo, jel, iskreno, onako da budem, 38 godina, dobro se osjećam i to, pa ne mogu da mu kažem, aj neka, pa me zovi iduće godine. Znači, ili te, ili što se tiče mene, naravno, što se tiče mene. I naravno, kroz par nekih razgovora, ovaj, a
iskreno, ako da kažem, sa njim je mnogo lako razgovarati, jer sa takvim čovjekom može se dogovoriš sve. Nikad nismo imali problem neki oko dogovora, sada ljudi ne shvate pogrešno, ne radi se tu samo o financijama. Ja sam došao tu u Požegu i na razgovoru sa njim rekao, ja sam došao ovdje da ovo privedem kraju i da pomognem, nisam došao da zaradim. Naravno da sam imao neka primanja, ali to je bilo sasvim normalno, nikakva izmišljanja na osnovu neke karijere i tako dalje. I šta da radim tada, kažem, treba igrača, naravno prvo koga sam zvao i molio i uspeo da ga ubedim, Žunu. Jel to je to je onako čovjek i igrač, mnogo vremena smo proveli zajedno, čovjek koji ima nevjerovatan karakter, čovjek koji je posvećen tom poslu bio maksimalno, evo sad i što se tiče trenerskog posla, i dolazimo tu ja i Žuna i naravno ti momci, da ne shvate slušalci vi pogrešno, ja i Žuna u toj priči smo bili podrška, nismo mi tu kao, mi smo ušli kao zbog nas, ne, mi jesmo dali ton i jesmo momcima tim pokazali neke stvari i onda kreće sloga nekom uzlaznom linijom. Dolazi polusezona gdje treba još igrača, pa gdje mi to zajedno jurimo, zovemo i to. I ja sam igrao, da kažem, na nekom kod nas top nivou, ali taj detalj, ulazak sa slogom u viši rang u tom trenutku, to je onako za mene kruna karijere. Jer mi smo u tom trenutku imali za protivnika jedinstvo sa UBA. Jeste. Sad kad kažem jedinstvo sa UBA klub, sa ogromnom tradicijom, neću pocenim slogu iz Požege, naravno, sa tradicijom fudbalskom, sa tradicijom Džajićevom, sa tradicijom političkom. Posle toga Matićevom. Ako ovo ide, slobodno. Ide, dobro. Matić, i da ne nabrajam još, u jednom trenutku, kad je jedinstvo bio druga liga, sa Javorom se takmičio. Igrači u tom trenutku koji ne mogu da igraju za prvi tim Zvezde, filijala jedinstvo Suba. I tako dalje. Čak je jedinstvo Suba igralo u Zvezdi i dresovima neke. I tako dalje. Tako da kažem da je ta onako sezona za mene dosta iscrpljujuća. U jednom trenutku jedinstvo Suba je prvo na tabeli, mi smo drugi i tako dalje. I Žuna, malo prije sam ga pominjao, štucaće večeras, on meni kaže, ja mu kažem, teško da ovo izgura. A on mi kaže ovako, nismo ja i ti ljudski zaslužili da u svom gradu na kraju karijere ne napravimo uspjeh. Biće to kako treba. I stvarno onako te godine, ja mislim, ovdje utakmica sa UBA-om je završena 1-0 za nas. Tu utakmicu je sudio u tom trenutku za javnost i fudbalsku i to nepoznat. A vjerovatno ga danas svi znate, to je Bojan Nikolić iz Kragujevca. Tako je. Ne znam da je on sudio. To je utakmicu u Požegu. Bojan Nikolić je sudio utakmicu u Požegu, jeste. Tu utakmicu smo mi pobedili 1-0. Žuna je dao gol glavom. Sećam se. Jeste. Korner je centriran i Žuna je dao go. Drugi... Ako je centrirao? Ne bi to. Znači to je bilo zašlo kao sad će i otce izvodi korner, klimne glavu, Žuna da. Dođe, da, go. Da, 1-0 smo tu utakmicu pobedili. Još jedan go je na isti način postignut. Pomoćni sudija, kolega Bojana Nikolića, on mu je mahao da taj centar šut iz kornera izašao pa je se vratio. Yes. Što je moguće, ali ne znam, 1-0. I onda je bila utakmica, da kažem, utakmica sezone, godine na UBA-u. Jedno od mojih omiljenih gostovanja. Tako je, ti si bio na toj utakmici. Gdje su panjevi se kotrljali. Da, jedan detalj onako koji je, kažem, posle tih svih igranja, kažem, i na Marakani, i JNA i tako dalje, ne volim o tome, kažem, da pričam da neko ne shvati me pogrešno. Detalj jedan na UBA-u, tamo na zagrevanju, gdje se u jednom trenutku prolama graja, aplauz, gdje se ja okrećem prema tribinama i gdje ulaze ljudi iz Požege, navijači. Sad procena neka moja, koliko ih je bilo, nije mnogo ni bitna, ali... Pa 3-4 autobusa i 2-3 kombija, tako nešto. Tako je bilo nas. Pitanje privatnih kola, onako baš neka atmosfera, kažem, i cijele godine te je bila onako
u gradu napravljena pozitivna atmosfera, naravno stoji rezultati pravili i podrška tamo gdje smo mi tu utakmicu igrali 2-2 i vodili 2-0 smo vodili do pred kraja i ta utakmica trebala dođe u 3-4-0. Zbog neozbiljnosti nekih igrača, ali to u ovom trenutku nije ni bitno, utakmica 2-2 gdje nama taj bod u tom trenutku malte ne otvara vrata. S tim što je 2-2 otvara, bilo u 93. Otvara vrata. Ima, ima jedan sad, naravno pominjao sam sve neke stvari, ima jedan bitan detalj na polusezoni tada, uz razgovor tu, aj kažem, ljudi iz uprave, mene kao kapitena i to, dolazimo do zajedničkog nekog, zajedničke neke ideje, zbog nekih zdravstvenih problema, da Ivan Čančarević u tom trenutku napusta mjesto šefa stručnog štaba, da dolazi Milan Simeunović Mikaš, ljudi ga znaju tu, dolazi za trenera i da on daje onako veliki doprinos u tom trenutku ulasku u tu srpsku ligu. Naravno da i posle te sezone, da ja imam tu od ljudi iz kluba i od ovog gospodina Radovića pritisak i da igram još jednu godinu. Međutim, počeo sam tu, došao tu, završio igračku karijeru i u tom trenutku klub ušao u viši rang. Mislim da je to bila kruna onako neke karijere i mislim da je pravi trenutak bilo za povlačenje. Mnogo ljudi me savjetovalo da ostanem još godinu dana, međutim, to je moja procjena i mislim da sam pogodio. E, vidiš, ali nisi tad završio karijeru. A to je to što ja znam još neke detalje. Dakle, na pragu pete decenije... E, dobro, upravo si. Posle te sezone dolazi Mosi. A, ja sam mišljio, ima još. dolazi ovaj Mosi u Požegi. Ja sam tri puta učestvovao na Mosi igrama. Ubre, jasno Šekarić. Tri puta sam učestvovao na Mosi igrama. Jednom u Prijepolju 2000. godine, onako baš zanimljiv jedan Mosi, zanimljiva jedna generacija. 2000. ovo je bila 2000. u Požegi. Možda se setiš. Je li 13. 12. Možda bude. Tako nešto. Kad sam tad završio karijeru, dolazi taj Mosi i tako dalje. Iskreno, onako da budem, ja uz pomoć Dele Stevanovića tu ekipu, da kažem, selektirao. Ja sam već tad bio trener Sloge. Nisam teo mnogo da se petljam oko tog Mosija, naravno, ali na neko insistiranje tu Dele, da kažem, bio trener. Ja sam tu bio uz njega i bila ideja nekada, ako bude trebalo na neke utakmice, ja sam bio kao igrač, ja sam ulazio. I... Tu si bio kao vijali. Ušao sam tu, ne znam, na 2-3 utakmice i u finalu. U finalu mislim i da sam počeo tu utakmicu, trener je tako procenio da sam mu trebao. I tako da, eto, taj neki završetak te igračke karijere, onako dosta, kažem, lep za mene, skroman, ali moram da kažem još jedan detalj. Naravno da ja možda nisam to trebao da uradim, a možda sam i ja trebao da dam neku inicijativu da bi to ljudi uradili. Mislim da na osnovu ove cele priče, da tu na, kažem, na nekoj mojoj toj utakmici gdje sam ja završavao sa fudbalom, mislim da je imalo prostora da se napravi tu neka utakmica, da kažem, sa ovim ekipama gdje sam ja igrao. Da. Tako je. Verujte mi da nije ovo priča da bi ja sebe promovisao, daleko od toga, ali mislim da ove ekipe koje sam nabrojao, gdje sam ja bio i da bi ti neki igrači koji su kroz svoju karijeru došli i do reprezentacije i do igranja u nekim klubovima, da bi na moj neki poziv oni bili gosti toga. I mislim da bi onako za Požegu mogla da se napravi neka priča. Eto, to je ostalo negdje onako meni u glavi. Žalno. Iskreno kažem, mislim da bi Požega, kao Požega, taj dan jedan onako moglo je da dođe dosta i sportista i trenera i tako dalje, se napravi tu neka fudbalska priča, ne iz razloga mene, nego iz razloga Požege i razloga Sloge za dalje nešto i tako dalje.
E dobro. I sad, sam kraj karijere i dalje nije tu. Da li je, ovaj, jel tebe zvao Žuna ili si ti zvao Žunu ili su tebe i Žunu zvali ljudi? Znaš da je završio karijeru? Prilike u rasnu. Tako je. Ovako, pomenuo sam školu fudbala koju smo mi ovaj otvorili. Nisi valjda igrao s petlićima, brate. I ovaj, de, kažem onako, dosta truda, rada, energije je uloženo, da kažem, u otvaranje te škole fudbala. I tad su neke stvari ovdje bile takve kako su bile. Mi smo morali da tražimo negdje teren gdje ćemo mi to da radimo. Pa ja, da. Da, to je malo. To je u jednom periodu tako bilo, dok opet moram pomenem, dok gospodin Ivan Radović se nije pojavio u Slogi i da je napravljena neka saradnja, što mislim da je mnogo dobra i ljudska saradnja, jer radi se o deci iz Požege. Naravno da to ljudi komentarišu na razne načine, škola fudbala i kolika je zarada od toga i tako dalje i tako dalje. Ali nije ova emisija, nije ova zato emisija za to. Zato, između ostalog, pošto, i ljudi koji rade u tome treba nešto je zaraditi. Naravno, ali u svoj toj priči ovaj, ta zarada negdje se svodi na nešto minimalno, a ljudi svakako nije, misle da su ne pokriva avioni, vreme i energiju tako koja se uloži u to. U tom nekom, da kažem, ovaj, traženje tog terena i to, ovaj, pošto je Žuna Sariske rampe, a vezan gore za Polet iz Rasne, ovaj, on kaže da sa tim ljudima može se dogovorimo i da tu krenemo sa školom fudbala, da ja iz nekog mog odrastanja i nekog, ovaj, da kažem, školskih dana poznajem te ljude gore, ali jednostavno njih put odveo na jednu stranu, mene na drugu, da je gore ulazimo u neku priču, u saradnju, da ja ne znam kako vam objasnim kakva je to njihova energija, kakva privrženost tom klubu Poletu, o sređivanju terena, da je u jednom trenutku, ja ne znam, imaju negde i snimci toga, da mi držimo termin uveče, letnje vreme, da su reflektori namešteni gore i tako dalje i tako dalje. Na osnovu svega toga, naravno, ja kažem, tim ljudima znaju oni to dobro, ovaj, često se mi družimo i u to vreme smo je družili, ovaj, velika zahvalnost to. Naravno da dođe poziv od tih ljudi, da bi im bila velika, ovaj, čast da se odradi jedna i zadovoljstvo da malo odigramo tu za njih. I sve ovo do sad je bilo, da kažem, Žuna, ja zvao Žunu, da mene Žuna sad zove i da kaže, oco jebe, ja sam gore otišao, pa vam ja dođelo mi da dođe. Kakav je bio derbi s Lazarićom. Tako da i to, da kažem, pri kraju te karijere se pojaviš ovaj na tim utakmicama. Šta pri kraju, valjda na kraju. Da, nije valjda nima još nešto. Hajde, reci mi još. Ovaj, ima da, neki mali fudbal. Da je to ovako sa tim ljudima koji se fudbalom bave iz ljubavi, iz hobija, gdje svi su zaposleni negdje i gdje dolaze na neki trening, po znacima navoda, ovaj, nasmejani, raspoloženi i tako dalje, gdje dolaze na utakmicu i možda u nekim trenucima čak daju više na utakmici nego neki momci koji treniraju dva puta dnevno. Što je onako baš kuriozitet. Da, tako je. Da je uspostavimo neku ekstra ovako saradnju i priču i druženja i baš onako lepih stvari je bilo. Super je ta liga, brate. Pa ne, ali inače taj krug što se tiče karijere i generalno generacijski završen tako, dakle, jedinstvo, viši rang Sloga, viši rang Polet, tad... Jeste. Jest. I to je to. Da, ti si bio neko kod dovodi klubove u viši rang. Da. Upravo si je bilo. Ova liga je super, davno još ima tome, 70 godina, ovaj, u Gorobilju negdje sam bio i s jednim kolegom smo pričali i on se zamlaćuje sa tim, ovaj, kako se to zove, opštinskom ligom. A nije ovo opštinska, ovo je iznad. Da, naša, znaš, sad ja kao čovječ, ono kao Gorobilje, među selo Rasna, Lazarica se diže, ne znam, ono kao ludilo jedno vrijeme. Da, bilo, da, euforija. Čovječ, kako to možda gledaš, me jako gledaj, kaže, šta? Pa to je jedina liga u kojoj se ne namešta, ti je tu niko neće, ti je u viši rang.
to košta posle. Razumeš? Da ti kažem nešto, ovaj taj mnogo dobro prati fudbal. Taj se razume baš. Ko to ti najbolji fudbal na svetu? Pre nego što krenemo u sljedeću fazu, tvoj doživotno... Pre nego što počne emisija, ono, što je došlo, jel? Ne, kao ne, trener. Ali, pa dobro, da, trener, ali pre toga mislim da smo možda preskočili, volio da iskoristimo priliku što se tiče, recimo, igračke karijere. Znam da si imao, ono, lično neke duele na terenu, u fudbalskom smislu, onako, dosta jake, dosta sa nekim poznatim imenima. Da, ali ne znam, koga bi tu mogli da izdvojimo, ne znam, jasno, ne znam, Albert Nać, Žuka. Znam da smo pričali o tome, da, šta bi o tome? Pa, u trenutku, kažem, jednom periodu tamo, da li pričati, ajde kažem, ovaj, o nekoj generaciji tamo Partizana, u trenutku gdje se pojavio Saša Ilić, Ivić, Trobog, Duljaj, pričamo o nekim veznim igračima, gdje je moja ta neka pozicija bila. Inače, tvoja pozicija u karijeri je bila? Zadnji vezli. Kako nam se zove emisija na radiju? Zadnji vez. Ime emisije u Jocu. De ovaj, u tom nekom trenutku, kad izađeš ti na teren sa tim momcima ili ovamo, da kažem, ovaj, u Zvezdi sa Kovačevićem, Perovićem. Sa Nenadom Kovačevićem. Nenadom Kovačevićem, tako Milijašom i tako dalje. Mali piksi. U tim nekim trenucima, da kažem, tek kad sam ja počinio da igram, ovaj, to je stvarno onako bila razlika. Moram da kažem da je bila razlika i da vremenom, godinama kako prolazi vrijeme, da kažem da se ta razlika smanjuje. Smanjuje taj kvalitet ili da kažem ta njihova nadmoćnost, da kažem, na osnovu ostalih ovih protivnika. U Zvezde Partizana i ostalih. I ostalih, tako smanjuje je. Se, smanjuje se. Smanjuje se, tako je. I ovaj, a što se tiče ovih nekih stvari, anegdota sa Žukom, igrao sam protiv Žuke, kažem da to igrač onako koji na mene baš ostavio pozitivan onako utisak, pozitivan u pogledu na fudbal, u igri, u ponašanju na terenu. Imali smo nekih i duela, ja sam imao ovaj sa njim sudar neki, tad sam bio u Javoru, to je utakmica ovaj Partizan Javor u Beogradu, ovaj, napuklo mi je bilo i rebro ili ne znam, Moreira i Diara i ne znam, tamo u Zvezdi, ovaj, počev od Pantelića i Marka Pantele. Tako je, od Marka Pantelića i tako dalje i tako dalje. Ovaj, stvarno onako, ovaj, bilo je tih nekih stvari, ali opet kažem, taj dan odeš, odigraš tu utakmicu i vratiš se, kažem, kući, u svoj grad, u svoje neko okruženje sa svojim nekim prijateljima, drugarima i ideš dalje. Albert Nađ? Ideš dalje. Pa Albert Nađ, imali smo, ovaj, igrali smo jedan protiv drugoga i kad je igrao u Partizanu, a imali smo jednu, ovaj, onako jedan specifičan detalj, mislim da mi je to jedini crveni karton u igračkoj karijeri, ovaj, a on je vratio se iz inostranstva i igrao je za Čukarički. Jest. I imali smo utakmicu u Ivanjici, ovaj, Sijavno, da, u Ivanjici, jeste, smo imali nekih, ovaj, ovako duela i to, da on nesportski se poneo prema meni, ja sam imao žuti karton i nisam u tom trenutku mogao da istrpim te njegove provokacije i ovaj, startao sam njega, dobio sam drugi žuti i crveni. Mislim da mi je to jedini bio. Zato sam i pitao. Gledao si sobe noge, Albert Nađ. Jesam. Pošteno. Ja ti kažem i nekad. Znači, sudija nije pogrešio, to je bitno da se zna. E, vidiš, ima, kad pominjamo sad te neka poznata fudbalska imena, moja omiljena priča, tvoja neka priča koja zapravo govori o širini, imao si mnogo godina posle, malo pre smo pominjali tvoju karijeru i deo nastupanja za Sremsku Mitrovicu, odnosno Srem. I tu si imao jednog vrlo zanimljivog saigrača koji je kasnije napravio svjetsku karijeru. I sreli ste se posle 100 godina i on te prepoznao. I to nekako govori o veličini. Tako je. Radi se, ovaj, o Banetu Ivanoviću. Ja kad dolazim u Srem, Sremske Mitrovice, on je, ajde sad... On je mlađi od tebe. On je mlađi od mene, on je klinjo koji je priključen prvom timu i imao je u tom trenutku, naravno, fizičke predispozicije i polako kreće s nama, uključuje se, ovaj, u ekipu i kreće da igra i onako imali smo baš dobru, da kažem, i komunikaciju i dobro druženje. Momak koji u tom trenutku kad uđe u slačionicu Srema, ne znate da li je ušao,
Znači onako mirnoća, Sremci su obično takvi. E sad ovaj detalj posle ne znam koliko godina tamo tipa, ja sam... Tipa 15 godina posle. Pa ta, moguće i 15-ak. Ovaj, ja sam u Pazovi oko licenciji i reprezentacija u tom trenutku na okupu i sad smo mi imali pauzu neku i krenuli da pijemo kafu. I ja sam krenuo tamo sa drugarima neki sa licence, prolazili smo kroz neki, tamo su sedeli reprezentativci i ja sam čuo poziv, neko zvao Nikita, Joco, ja se okrenem, on ustane od stola, sad ajde, nije ni bitno sa kim je sedeo, ustao od stola, ide ka meni, kaže da li je moguće, jesi dobro, kako porodica, kako... neki detalj, on je tad u tom trenutku kapiten Chelsea i tako možda dalje. Zenit ili Chelsea, ali... kapiten možda i reprezentaciju. Pa to da, to da, ali, to ali mislim da je Chelsea. Chelsea mislim ja. Da je Chelsea. Je tako, da. Tako detalj neki ali koji je... Ali to su ti sitni detalji koji govore o veličini tih ljudi zapravo. Kako je da ti kažem nešto, ako gledamo ovako kroz tu reprezentaciju, ako iko tu meni bio stvarno dava utisak takih ljudi, to su stvarno Bane i Nemanja Matić, znaš. Da. To sad, dvoje ljudi stvarno mi tako deluju. Pominjemo u ovom trenutku i reprezentaciju i ono, naravno, da mi odavde pričamo o nekim stvarima, da je evidentno je da neke stvari kod nas unazad 5-6 godina, 7, ajde da kažem, da ne funkcionišu. E sad mi možemo, naravno, svako od nas ima neko svoje mišljenje, zbog čega i šta i kako. To ćemo poslati. E kad ćemo doći kod reprezentacije, ajde, van sad. Cijelog konteksta ovog čega, si zadovoljan od utakmice s Portugalom, Pixijem. Kako si doživeo to sve? Pa ovako. Prvo, kažem, Pixi onako kao igrač, to gde... Oko Pixi kao igrač. Gde kod, kod mene u sobi, u prirodnoj veličini postav njegov bio tempo, i je. Tako dalje. Tako a, vratima. Ali bio niži, sad, Pixi bio niži od vrata. Sad ovaj... Sad, mogu je da stane, imao sam taj. Gde ja nisam imao, njega sam imao. Sad naravno, ovaj... Ti problemi, ja kažem, u njegovoj igračkoj karijeri što se tiče povreda, pa u jednom trenutku on je se svima nama negde, da kažem onako, izgubio fudbalski. On je otišao čovjek tamo u tu zemlju gde ja sam naravno, ovaj, kao i vi, vjerovatno imao priliku da gledam taj njegov oproštaj tamo i to ljudi šta su njemu tamo priredili i kako on poštovanje ima, gde on završio karijeru igračku i počeo se baviti trenerskim poslom. Sad, naravno, mi odavde dobijemo neke informacije o njemu. On je sve na vreme pojavljivajući se tu, davajući neke intervjue, negde meni pokazivo da ima želju da bude selektor. A, misliš, kroz neki razgovor, tako je meni delovalo. Razgovarao si sa njim tu? Ne, kroz njegove intervjue, njegove, negde mi je delovalo da mu to negde onako... A njegov je, znaš, ono korak nazad u toga, zapam gdje si teo, ali korak nazad mu je bilo ono kad je bio trener Zvezde. I... Kadre. Ne, predsjednik Zvezde. Predsjednik Zvezde. I onda je tu bilo ono frka, je predsjednik Zvezde. Pa dobro, je predsjednik Nagoje. I onda je opet se izgubio iz Zvezde. Tako je. Ali i onda opet, taj, znaš, jest. Ostalo taj neki minus gdje su ga ljudi ono kao maltretirali i nešto. Pa dobro, slažem se. A sad pričamo o ovom delu. Ovo sad, kroz ove kvalifikacije, po meni nešto novo, što je Srbija pokazala, igrači, možda jedan, dva, da nisu bili pre godinu ili godinu i pol dana, kogod je bio selektor, da ne pominjemo imena. Milivojević, recimo iz ekipe, Matić. Pa, okej, okay, jel tako? Možda Kolarov. Pa, dva, tri, znači da. To je to. Znači, ti isti momci. Ide za mene... Šlag na sve ovo, utakmica s Portugalom. Yes. Srbija u Portugalu, pred, ajde sad Pixi kaže, 56.000 ljudi, posjed lopte, 60-40 za Srbiju. Sad posjed kao posjed, ne mora da... možda bude i lažan i ono. Šta je mene u celim ovim kvalifikacijama i ovom periodu? Šta je mene lično oduševilo? Nije sporno Pixi zbog njegovih tih kvaliteta koje je imao i pogleda na fudbal da on hoće i priča na padačke. Mene je fasciniralo kako je on za ovo vreme uspeo da iste igrače od pre godinu dana ubedi da svi oni razmišljaju kao on. To je za mene... A, znaš gde se dobija tek ta slika? Tek dobija to? Gostovao je kod Jovane...
K1 pre godinu i pre što je prosto se. Da, kad je rekao... Kad ona pita, ako bi vi... Ja bi... Ja ću se odvesti, ja ako budem senator, ja ću ekipu da odvedem u Katar. Zato što ja imam nešto kao... Ima taj pobjednički mentalitet koji je ono, pre... I sad, i posle svega toga, još smela je to izjava. Stavite, stavite me za selektora. Ja ću vas odvesti. Ja ću vas odvesti. Tako je. Tako je. Znači, veruje ono... E pa sad... Ovo, isto ne. E to. Skidam kap. Ovo sad, trenutno, ja opet kažem, meni, trenutno sad, onako malo neke vesti, ovde, onde, sad mi kažemo, a na kom kanalu? Ne bi to i na kom, nego je bito javnost kako to servira. Meni trenutno se malo ne sviđa. Kako... Pojedini ljudi, kad kažem pojedini ljudi, ne mislim na nas trojicu, nego ljudi koji, da kažem, odlučuju nešto u srpskom fudbalu i da ne ide malo dalje, kako razgovaraju sa njim i kakve ideje njemu provlače. Iz kog razloga ovo pričam? Meni negde on deluje da je on čovjek koji je celog sebe dao ovo, da mu je ovo ono, vrh, ali mislim da mu možda malo fali da u jednom trenutku, ako bude ovo nastavljeno ovako kod nas u javnosti, da kaže ljudi hvala vam i pa mislim, ne daj Bož da bude. Nažalost, imali smo primjere Antić, Muslin, svašta je bilo. Sa Muslin na pravdi Boga. Tako je. Tako. E dobro, sad pre nego što pređemo u stvari uvod u ovu sljedeću fazu tog bavljenja fudbalom, taj trenerski, hajde ti nam objasni, mi smo totalni, volimo futbal, ali smo totalni lajci. Ne, nećemo tako da si igramo, nismo totalni. Pa dobro. Ja sto igram. Pa dobro, ja sam gledao 100.000 utakmica, pa džaba. Koja je, dakle, ti si sad iz futbalskih voda prešao u trenerske vode, zapravo iz igračkih u trenerske, i evo za početak jedno pitanje, za početak tog segmenta razgovora, koja je suštinska razlika između 4-4-2 i 3-5-2? Jer ja, nažalno, malo sam to kao nažalno pričam i pustim, nemam pojma, Aca Stojanović, obično on to nešto nabaci i krenu sad u taj, i ja sad gledam postavku. I provalim ponekad 4-4-2, stvarno stoje. Stoje. Znači, stoje 4-4-2. 4-4-3 je meni omiljena. Ali meni je 3-5-2, recimo, omiljena. Šta je rad? 3-5-2, je li to Antić bio kod nas reprezentaciju? 3-5-2. Deo, nemam pojma. Muslim. Meni je 3-5-2, nekako mi to deluje. Šta je tu? Vidio. Pričamo o nekim stvarima fudbalskim i sad. To sad, o čemu mi pričamo, to je ono. To se ne vidi. Evo. Vidi, ne, formacija. Ta i ta. Šta je osnov iza toga? Igrači. Aha. A, znači, zavisi od igrača koji u formaciju pravi. Zavisi od igrača, zavisi, ti možda imaš ekstra ideju kao trener. Ako to igrači ne shvataju ili ne mogu da prenesu na teren, pa šta onda vredi tvoja ideja? Zajebio da 3-5-2. Jel me razumeš onako da ti objasni prosto? Znači to, ono, papir, momci, mi igramo danas ovako, a onaj sedi tamo u ćošku igrati vezno koji ti je mnogo bitan. Mnogo bitan. On sinoć legu u četiri. I on teli... I opet, da me ne shvate pogrešno, pričamo o nekom nivou. On sam misli, prijatelj, ja ti ne mogu, ti mu kažeš, ti moraš dođeš ovdje, ja ti ne mogu doći. Ja sam malo... Šta smo igrali u Portugalu? Mi smo u Portugalu igrali totalnu formu. Bravo. Znači ništa. Još jedan detalj oko Portugala i završavam oko Portugala, jer mislim... Ma ne, da me, ne, ja sam naravno da... Da me, naravno da mi ovdje pričamo, imamo pravo da razgovaramo, da me neko ne shvati pogrešno, da ja nešto analiziram. Ne, mene je oduševila ona stvar, malo prije sam rekao kako je Stojko i za kratko vrijeme ubedio igrače. I još jedan detalj, posjed lopte je bio na našoj strani. Detalj koji je mene oduševio... Po izgubljenoj lopti, za koliko smo mi vraćali loptu kod nas u posle. To ja nisam ništa primetio. Za koliko šta to nešto odmah. To vidi. Ja sam bio onako u sedmom nebu. Protiv Portugala. Imati posjed. Znači da si, po sebi je... znači da si ti na lopti. Znači da je tebi ta neka zadnja linija tvoja negde na centru da bi ti tu loptu čuo. Ostavljaš ovamo iza mnogo prostora za koga? Za Ronalda, igrače koji su brzi. Za Žotu, on se ubio. E sad, detalj izgubljene lopte i vraćanje lopte po izgubljenoj svoj posjed, to je detalj koji je za mene vrh. Odlično.
jedna čeka da počne ovo Katar, pa da malo, znaš, možda malo da pitam što da gledamo kad ništa, počne. Najavio si sebe u ovaj subotom u 11, zadnji vezni je tvoja pozicija. Trenerska karijera, ti trenutno si na licenci, kad se to kaže, šta to znači? Ja trenutno sam završio licencu, završio sam ovu pronacionalnu licencu. Pre toga, naravno, što znači, završio sam B, A i pronacionalnu, ostala je ovde, ne ovde, nego uopšte je ostala da završim to pro UEFA. Ova pronacionalna, to znači da ovde u Srbiji mogu sve da vodim, znači od super lige. Tako je. A čekaj sad sa tom licencom. To smo pričali malo. Ti sa tom našom licencom možeš da vodiš sve što ima fudbala u Srbiji. Tako je. U Rumuniji moraš trebati ta licenca. Pro UEFA. Ako dobro budeš vodio Zvezdu, kad dobro budeš vodio Zvezdu, sa tom licencom možeš da igraš evropska takmičenja. Pitanje. Mislim da tu treba Pro UEFA. Ali mislim da i to nije da problem da se završi kad bude što bio da se, e sad ti si relativno kratko trener, ali ima tu već solidnog probova. Početak trenerske karijere u Slogi. Da. I još jedna u nizu sezona koju ćemo se svi sećati. Ja to bilo u prvoj sezoni tvoje trenerske. Nije, evo samo kratko, ovaj kad si pomenuo to početak trenerske karijere u Slogi, ja naravno opet da se zahvalim ovaj fudbalskom klubu Slogi, jer tu sam počeo igračku karijeru, tu sam završio i dobio šansu radim kao trener. To možda ljudi gledaju malo čudno, ali baš onako hvala tim ljudima, da ne nabrajam kome, kažem fudbalskom klubu Slogi. Ja sam 6 mjeseci prvo vodio mladince Sloge i onda sam preuzeo ovaj prvi tim. De, u početku onako kad sam ja preuzeo prvi tim, ideja bila da igraju tu, da kažem, mlađi ti momci tu iz naše škole fudbala i da odlaze oni u Lučane, u Borać, Čačka, u Javor, u Slobodu u to vreme i tako dalje. Međutim, vremenom ambicije rastu i ljudi tu koji su vodili klub hoće i nešto više i mi u jednom trenutku iz, da kažem, sezone u sezonu onako pravimo ekipu, pravimo selekciju. Dolazimo do nekog nivoa gdje ne ulazimo u neku ozbiljnu konkurenciju za ulazak u viši rang. Taj viši rang Sloga nikad nije igrala. To je prva liga. To je, odnosno drugi nivo takmičenja, ali prva liga. Gdje nije nikad igrala, ja mislim da po svemu, da kažem, infrastrukturi, po fudbalskim ljudima koji imaju tu Požeg i ovim ljudima koji vode kluba, i kaže malo pre u nekom delu razgovora sam pominjao tu financijere i Đoka i Čipija i Ivana Radovića, i da ne zaboravim, daleko od toga da ne želim, pominjem i sad gospodina Aca Đurića, koji iskreno kažem kao Ivan Radović, moj školski drug, gdje smo neko vreme proveli zajedno, gdje je mnogo ozbiljna sredstva ljudi ulažu u fudbalski klub Sloga. A u tom trenutku kad sam ja bio trener, tu je da kažem onako opština i Ivan Radović, i gdje mi dolazimo u jednu situaciju da te godine gdje smo mi po meni onako bili fudbalski sazreli, gdje smo napravili 3-4 prelazna roka dobra, gdje je formirana dobra ekipa, dolazimo u situaciju da borimo se za ulazak u taj viši rang. Te godine, kako da kažem, da li je to bila naša nesreća ili je tako moralo da bude, mi imamo konkurenta u Zlatiboru iz Čajtine. Sad kažem Zlatiboru iz Čajtine, te ljude isto gore koje vode to je Zlatibor, ja te ljude znam, poštojem, cenim. Ali evi ga svakom igraču po tako je, tako je, malo u tom trenutku dovesti igrača u Požegu ili dovesti na Zlatibor i legendarno. Ja na primjer ili mi da li neko voli više da dođe ovdje u hotel da spava ili u apartmanu na Zlatiboru, ja mislim na Zlatiboru, ne mislim ovako, nego svežije vazduh i čisti. Tako da te godine u sve te neke stvari, da kažem, nemam nikakav problem da kažem i uz dosta nefudbalskih stvari, gdje mi
borimo se, gde klub funkcioniše onako porodično, gde je slačionica... Ceo grad taj sezoni živi. Tako je, tako je. Gde je slačionica vrhunska, gde su momci, jer bez dobre slačionice, bez tamo drugarstva, može da bude trener ko hoće, može da praviš treninga, ako hoće, nema ništa. Gde je momci onako, poenta priče je bila da je tu u dve i pol godine možda 3-4 igrača samo nova došla. Da je ekipa na okupu odavno, da osjećaju već klub, da klub osjeća njih i oni trenera i trener njih i tako dalje. Što bi rekli, sve se skockalo. Sve se skockalo, da mi te godine polako uz velike probleme i dolazi ta zadnja utakmica sa FAP-om iz Priboja. Koja se igra u Prijepolju. Koja se igra u Prijepolju jer je FAP kažnjen i... Mislim da su nešto kao radili stadion. Radili su stadion i tako da. Recimo da su radili stadion. Ovako, Jesu ga završili. Od te utakmice je prošlo mnogo vremena. Naravno da ja negde, onako kao ja, uvek negde hvatam sebe. Šta sam ja mogao da uradim to, to su posle utakmice neprespavane onako noći i noći. Jel neka, da kažem, onako ambicija grada, kluba i to koja traje godinama, blizu sam bio da ne da ja to uradim daleko od toga, nego da dam neki svoj doprinos i da budem deo toga. Jednostavno nismo prošli na toj zadnjoj utakmici, sad svakakih priča je bilo posle utakmice i ne znam, i da ja nisam izveo najbolju ekipu i da igrači nisu hteli da igraju i da ljudi koji su vodili klub nisu hteli. Ja to uopšte ne gledam tako, ja gledam fudbalski, gledam što možda nisi izveo najbolju. gledam nije igrao 3-5-2, gledam da sam ja mogao bolje i naravno ti igrači koji su tad kod mene igrali, ja tako gledam te, bavim se fudbalskim stvarima. Naravno, te sezone je bilo svakakih stvari, ne fudbalskih, to o tome neću da pričam. I to je ostalo onako negde žal, kod mene jedna žal, neostvarena jedna želja, iskreno onako ljudski, jer pričao sam o nekim igračkim danima, da sam nešto dao, pripomogao, učestvovao u nešto me i ostalo je tuža. Ali ima jedna druga stvar da... ja sam otišao odavno iz Sloge, mnogo mi je drago da Sloga i dan danas onako figurira kao ozbiljna ekipa, ozbiljan klub. Imali su prošle godine baraž gde ja mislim da su onako, da kažem, na nesrećan način izgubili. Evo i ova godina, mada smo mi malo ovde u Požegi, ja moram da kažem to, malo smo čuda narod. Već od te moje po znacima navoda utakmice koju sam ja vodio u Prijepolju, već od tad ide priča da se Sloga gasi, da se Sloga zatvara i tako dalje. To nije tačno. Kako nije tačno, Sloga je živela pre svih nas i živeće i posle svih nas. Da, za sve ovi... za informaciju, Sloga ima 100 godina. I Sloga je sad prva i tako, verovatno... Sad sam teo kažem, evo sad je polusezona, Sloga je u ovom trenutku prva. Ove godine nema baraža. Nema baraža, Sloga ide dobrim putem i verujte mi da onako puno bi mi srce bilo da svi zajedno idemo i da gledamo Slogu u većem rangu takmičenja. Da, i to će opet biti ono kao rang u kome nikad nije igrao. Tako je. I to će biti i ozbiljno. Ja i dan danas, pazi, se vraćam skroz na početak priče. Ali dan danas, meni kao klincu u glavi, ono, pečenje vola na Sloginom stadionu. Plasman iz druge srpske lige, grupa Zapad. To nismo kroz razgovor pominjali. Ja sam i tad bio u Slogi. Ja sam i tad, mislim, pošteno jeo to vola. Iskreno. Tad je... Točno pivo i pečenje vola. Ajde malo onako što smo, kažem, pominjali neke ljude, naravno, trebali bi da sednemo dva dana da napravimo neke spiskove pa da pomenemo. Ali pošto je čovjek pomenuo sad pečenog vola, u tom trenutku je Slobodan Dragutinović koji je preminuo skoro. On je tad bio u Slogi pre toga godinu dana, on je dole objekat i onaj, to nije moja priča, to svi znaju, on kao predsjednik opštine i kao predsjednik Sloge učestvovao sa velikim sredstvima da se onaj objekat gore podigne i tako dalje i tako dalje. Eto, tako da pomenemo i tog čovjeka koji je mnogo dao, da kažem, i Požeškom, da ne pričam gore o njegovom kraju i to. Evo sad, kako kažu, sad pitanje je klub. Nije šta i dalje, kako? Pada.
trenerska karijera posle Sloge imate? Posle Sloge, ja odlazim iz Sloge, jer kažem, posle te utakmice gore u Prijepolju, ja nastavljam i dalje budem trener Sloge. Međutim, ostao je neki veliki broj igrača koji su tu utakmicu gore igrali i tako dalje i tako dalje, i već neke priče ispričane. Priče, kako da pojasnim i vama i slušalcima, priče da mi moramo pošteno, da mi moramo na krvav rad, na odnos i to, i da će to sve da bude kako treba. Međutim, ta moja priča, kažem, to zadnje kolo pokazalo da neće. Pokazalo da neće, da. To kolo Zlatiboru u 96. minutu dobija, recimo, Karađorđa u Topoli. Tako je, tako je. Sudio... Mislim, pričamo naravno... Superligaški sudija. Ne, sad ću ja sve ti pričamo o nekim stvarima. Joće doživio taj baraž ponovo. Vidim, koji su bili, koji ima i na YouTube utakmica u Topoli protiv Karađorđa Zlatiboru, kasnije poluvreme, 5 minuta. Mi utakmicu završavamo gore 0-0, utakmica tamo još treba da traje 6-7, u 92. minutu naš internacionalac Danilo Grujić, na YouTube-u, mislim, Grujić to sudio, ima i dan danas na YouTube-u, on svirne penal neki i tako dalje. Ali hoću kažem Jes bio penal, ostro ne bio. Jes. I tako da kažem, ja odlazim posle toga iz Sloge, tu onako podnosim ostavku, jer vidim više da neka moja priča, energija, da ne može da pokrene te momke i da nema razloga tu više ostajem. I jedan period pravim pauzu i to, i dolazi poziv ljudi iz Tutina. Ako za mene u tom prvom nekom trenutku čovjek me zovne i kaže mi dobroveče gospodine, ti, ja kažem ba jesam, ja nisam gospodin i tako dalje, kaže iz Tutina te zovem, ja onako u prvom trenutku razmišljam, verovatno je neki drugar iz vojske. Ja kažem, dobro, šta radiš, kako, pa kaže evo ništa. Mi tu u klubu nešto smo pričali ovo. Ja kažem, pa da, jel bi ti došao? Ja kažem, znate šta, ja ne znam, hajde vidjet ću malo i tako dalje i tako dalje. Ja prekinem vezu i razmišljam, Tutini, uđe malo tamo, pogledam. Međutim, na neke njihove i dalje pozive i na neke njihove razgovore, i u jednom trenutku imam susret sa, gde oni u tom trenutku pokažu meni onako jedno veliko poštovanje i respekt. Mi zakažemo jedan sastanak da se nađemo, naravno, negde na pola puta, i oni i ja. I ja sednem u auto, naravno idem neki razgovor i odem sam, da dođe njih 7 ljudi. Da mi se predstave i tako dalje. A znam tvoju priču tad, da je, kao što govorimo o to nekom odnosu nekih ljudi prema Slogi, da je ljudi iz Tutina, iz kluba, da to je isto jedan potpuni ludački entuzijazam i ljubav prema fudbalskom klubu Tutin, tih ljudi koji žive tamo, i to je... Tako da ja kroz razgovor sa njima i kroz, da ne pominjem ta imena sva, da pomenem, kažem, tog predsjednika kluba, financijera, Dacića, koji je jedno onako jedno veliko vi, jedno veliko poštovanje. Pričamo o nekim stvarima, naravno, o različitosti u verama i to, da ja nijednog trenutka nisam osjetio nikakav problem, čak naprotiv, neka njihova pažnja prema meni i to možda u nekim trenucima prelazila neke granice, da je meni smetalo. Da. Znači toliko pozitivni ljudi, toliko da ima neke stvari, da ja dole dolazim kao trener u novu sredinu i naravno da mi jasno da moram se prilagoditi njima, da zakazujem trening u 11 sati, kažem momci trening je sutra u 11, ali vidim po njima u pogledu da nešto nije u redu. Pitam momci me neki problem, oni pa recite slovo, pa kaže mi imamo u 12 džumu. To je odlazak njihov, tako je versko. Ja kažem kad završavate, oni kažu u pola dva, u dva je trening. A plavo svi i slačionice. Mislim, to su neke stvari koje čovjek ovako mora da osjeti. Odlazim dole dole u Tutin, gde dole onako ta energija ljudi, neki pozitivan onako rad, i odlazi sa mnom Milan Simeunović, malo prije sam ga pominjao, što je učestvovao ovdje, Mikaš, tako je, u
te godine kad smo ušli u više rangova i odlazi sa mnom dole kao saradnik u stručnom štabu i moj veliki onako prijatelj i poznanik, mada čovjek može i Ćale da mi bude, da mi dole onako pravimo neku dobru priču i da smo mi sedmo, osmo kolo, Tutin izbija na prvo mesto. Tad u tom trenutku Sloga juri prvo mesto i Smederevo juri. Onako, koliko god ja želeo da ekipa koju ja vodim i gde sam ja da pravi rezultate, negde sam i ja i Mikaš kroz razgovor sa njim svesni da pa i taj savez neće dozvoliti da taj Tutin uđe. Počev od infrastrukture oko, što bi rekli oni, dovoljan im je jedan Novi Pazar oko slačionica i tako dalje, gde treba to se dovede na neki nivo i ti ljudi nemaju nikakav problem to da urade, mada oni to gledaju malo na neki svoj način. Mi im kažemo prvo to uradite pa idete u više ranga, oni kažu ma ne, prvo mi duđemo pa ćemo mi to srediti. I napravili bi sigurno. I tako dalje. I mi u jednom trenutku dolazimo tu na prvo mjesto na tabeli, druga je Sloga, treće je Smederevo i jedan detalj onako koji je onako dosta bitan. Prvi deo sezone Tutin gostuje u Požegi, a drugi deo sezone dolazi dole. Žuna, trener Sloge, koji smo pominjali do sad, i to je trener Sloge, ja sam trener Tutina. Znači, onako, mi se čujemo svaki drugi, treći dan, međutim, pre tu utakmicu mi 5-6-7 dana, 10 se ne čujemo. Ne zato što se mrazimo, nego jednostavno što poštojimo jedan drugoj. Svi ti ljudi iz Požege su dole došli na čelu sa Žunom, sve ti igrači, ja sam naravno sve njih dočekao, pružio ruku, pitao kako ste putovali. Bio je tu jedan, da ga pomenem sad, vođa puta koji nije više među nama, a inače veliki Sloga, što je Miroslav Karić, zvani Pepa. Legenda požeškog sporta u svakom smislu. Sporta u svakom smislu, tako je, koji je tad bio vođa puta i ja i Žuna se izljubimo, ja ga dočekam, izljubimo se, popričamo i tako dalje. I utakmica, prvo poluvreme, onako Tutin je bio malo bolji, drugo poluvreme Sloga. I rezultat koji je najviše u tom trenutku odgovarao Smederevo 0-0, tako se i završi. Ko će komiti svoje i Smederevo uvijek skrati. Tako da taj neki detalj, mnogo bitna stvar, da i pre te utakmice i posle te utakmice sa ljudima iz Požege i sa ljudima, što je mnogo bitno iz Tutina, jer ja sam otišao da radim u jednu sredinu specifičnu i to da ne pričamo o svemu, pa dolazi ekipa iz Požege i tako dalje i tako dalje. Međutim, posle te utakmice i s jedne i s druge strane veliko poštovanje, jer tu čovjek gde radi, čime se bavi, od toga živi porodica svoje, pa naravno da tebi u tom trenutku želja da ta ekipa pobedi. Tako je. Iz Tutina u jedan veliki klub koji zaista jeste veliki klub i po meni, po milion kriterijuma, nezasluženo u tom momentu, u tom rangu takmičenja. Mislim na Slobodu iz Užica. Nisam preskočio, tako bilo. Tutin pa Sloboda. Nekako Sloboda iz Užica je meni uvek bila nekako draga klub iz ovog dela Srbije. Kad sam bio klinac, to je bila druga liga, Zapad, pa ne znam, sećam se Gošk, Jug i tako neke ekipe koje sam gledao. Sloboda baš onako ozbiljno ime, međutim, iz različitih razloga u tom momentu Sloboda u zoni. Je bilo sa Slogom? Ne, ispod. Vidi ovako. Ja sam u Tutinu, tad ja se dobro sećam, znači, tako tih nekih detalja, došao sam na trening Tutina i došao sam ranije, naravno, kao i uvijek, i ja i Mika Šaš smo tamo postavljali šta ćemo da radimo i zvoni mi telefon, nepoznat neki broj, ja se javim i zove me Nemanja Nešić. Mislim, nemam problem to da kažem, Nemanja Nešić koji je u tom trenutku u opštini Užice. Pa možda zamjenik, gradonačelnik, nisi sigurno. Tako je, tako je. I popričamo ja i on, pitao me šta, kako i to, i kaže, imamo neku ideju da ti dođeš da budeš trener Slobode. Nismo sad sigurni u ovom trenutku Sloboda šta i kako za dalje, ali eto, čisto da znaš. I ostane tu neki, da kažem onako, znak pitanja i dogovor kad ja budem dolazio iz Tutina da se javim pa da uklopimo neko vreme da se vidimo, da ne pričamo na telefon. Ja posle tog razgovora onako slušam tebe malo pre kako kažeš Sloboda iz Užica, nekad ja ne znam koliko sam imao godina, pa odlazimo u Užice, jel tako, gledamo Slobodu.
stvarno onako institucija, pa vreme neko, da kažemo ovamo, bliže nama, negde je Sloboda pravila neke rezultate, pa da ne pričamo sad o reprezentativcima, o trenerima koji su vodili Slobodu i tako dalje i tako dalje. Bo, za vreme Kasalice došlo i Slobode, Maksimo i Sloboda. Ma, da, ili pre toga, ili pre toga u jednom trenutku sad, da ne zaboravimo, kad smo već pomenuli Slobodu, pominjali smo igračima Požega ono, a nismo pomenuli igrača Dula Savića, koji je požaljen igra u Sloge, igra u Slobodi, koji je jedan od, onako, nemam problem da kažem, jedan od boljih igrača koji se pojavio na ovim prostorima ovdje. Dule, što sad, se mene tiče, sad, naravno, kruna karijera. Sad, naravno, šta život i to doneo karijera dalje, tu, negde jasno. I to, u to ne možemo da ulazimo i to je, da kažem, svakom negde jasno. Propisano, prepisano i tako dalje. Ali čisto eto da pomenem kakvih igrača tamo i trenera i to. I negde je to mene zagolicalo. Naravno. Posle nekih par razgovora sa njima uključuje se to i uključuje se u tu priču i Doganđić koji je bivši trener i sportski radnik i Milovan Đorić. Sad možemo pričamo ljudi o Milovanu Đoriću imaju i ovakve i onako mišljenja. Ja sam imao priliku da sarađujem s tim čovjekom. Taj čovjek je posvećen fudbalu 24 sata. On čovjek u ovim godinama da tako još da kažem ono dobro rezonuje, dobro bistrog uma. To je retko znači. Naravno da i uz nemam nikakav da problem. Ja sam došao preuzeo Slobodu, bio mi je da kažem onako ideja i cilj neki moj privatni, životni, trenerski oko licence, naravno da mi je Milovan Đorić pomogao u tome, da mi je pomogao u tome da dođem do te da upišem tu licencu. Naravno i kako da kažem da sam to ja i moja porodica i familija isfinansirali, pošto ovo sad što pominjem je priča onako, jel, ja ne volim priče su čudne i to kažu ljudi, pa dobro, lako je njemu on otišao tamo, pa mu oni uplatili. Jasne, tako jasne. Čisto je to da napomenem da ko bude slušao, nije, nego da su tako, trebali tako, su oni nisu. Moja, tako. I tako da ja dolazim, preuzimam Slobodu u tom trenutku, Sloboda u zonskom ragu takmičenja, što je za Slobodu ono nepojmljivo, ali negde ta veličina kluba koja traje od prije mene terana i onako sad iz ove perspektive mogu vam reći da i pored tog ranga takmičenja smo bili, mi su te godine bio i prekid prvenstva, ali kad je bio, mi smo bili prvi, prekinuto je, mi smo ušli u Srpsku ligu, kažu ljudi, pa to je normalno i nije iznenađenje, mi smo imali velike probleme, ja pričam kao šef stručnog štaba, teško je bilo motivisati igrače da igraju protiv nekih ekipa iz manjih gradova, iz manjih sredina, a ove je bilo mnogo lako motivisati da igraju protiv Slobode. Jasno. To je onako moja neka priča koja je istinita, ali i tako. I kaže da smo izgurali tu priču, ušli u Srpsku ligu, izdešavali su Užice veliki grad, Sloboda veliki klub, mnogo ljudi da kažem onako učestvuje u životu fudbalskog kluba Sloboda. Ljudi koji vole Slobodu, vole je onako sa nekim posebnim... Čak i iracionalno. Tako je. Pa sad kažem jedan detalj onaj koji, opet kažem, poznajete me i vi i poznaje me ljudi ovdje u Požegi. Pa onaj detalj tamo gdje su one slike trenera Slobode, tu negdje ima u zapečku okačena i moja, mislim i ja na zidu, mislim, nisam još za zid, ali dobro. Kažem onako, dalo je sve nekog tona, ja sam mnogo tamo stvari, kažem od ovih ljudi, što sam malo prenabrojio, fudbalskih ljudi, tog Dokca i Đoru, i da ne zaboravim da pomenem jednog velikog gospodina, Rajevca, s kojim sam imao priliku, naravno, u sve njih da sedim, da popijem kafu, da fudbalske stvari. Nesuđeni selektor. Boga mi selektor Gane. O fudbalskim stvarima pričam i to. I mnogo ljudi upoznao, malo pre sam pomenuo nešto, da ne pominjem mnogo tih ljudi, mislim, zaboravit ću nekoga, ali onako, iskreno da budem, radio sam u tom trenutku po rangu takmičenja malo, ali kao klub, onako, za mene je jedno veliko iskustvo i
i onako baš, baš ovaj lepa neka priča bila. Posle Slobode Trepča. Posle Slobode opet dolazi poziv Tutina. Aha. To se možda zaboravio, yes. Ovaj da ja moram onako da moram ovaj da, da, da priznam sam sebi na osnovu one malo prepričao ljudima iz Tutina i to da se ti ljudi pojave i pozove me da su u problemu. Prvi put u životu ja sam odigrao ovaj odigrao srcem. Prvi put u životu sam onako negde sebe uhvatio i rekao ovaj dugo pa vidi ići. Trenutak je ovaj oni su prema tebi ovako onako trenutak je da odeš da im ovo ono i znao sam dole kad sam odlazio ovaj da da mi nije to dobar ovaj potez ali opet kažem ovaj hteo sam ti ljudima da pomognem krenuli smo nešto da radimo međutim uz veliku njihovu pomoć i priču nije to išlo nekim svojim tokom kako sam ja zamislio i ja sam posle nekih par kola ovaj mislim 5-6 kola naravno na svoje insistiranje ovaj napustio to i odšao u Trepče i posle toga dolazi i poziv Trepče gde je opet onako neko iznenađenje. Trepča. Baš egzotična karijera, definitivno. Trepča. Od čoveka koji nije htio da se mrdne od Požega, počinje po rubovima ovako. Da, da, tako, tako. Ovaj, kažem, ovaj poziv tih ljudi iz Trepče, da je Trepča u tom trenutku u Srpskoj ligi Zapada, kažem, ovoj ligi koju sam ja ovaj proveo, ja ovaj dosta puta ovaj volim da kažem i divlje Zapad. Ovaj i ovaj kažem da su ljudi ovaj da kažem ono na tabeli ovaj dobro pozicionirani ali međutim isto za mene nepoznanica. Kosovska Mitrovica priča ti ljudi ovaj zovu mene, obavimo neki dva telefonska razgovora i ljudi mi kažu večeras u 7 smo kod tebe u hotelu u Požegi. Kaže, ljudi, dobro, okej, okay, dođite, a se vidimo. Oni su došli tu na utakmicu, ovaj, došli na, posle utakmice u hotel, seli smo tu, ovaj, porazgovarali, pričali, pa opet kroz neku moju onako procenu i to, ja sam procenio da treba to da odem, otišao sam dole, napravili smo neki za to kratko vreme neke dobre rezultate, međutim, mislim da je najviše ovaj, neka politička onako situacija i priča oko svega ovaj uticala da ne, se ne zadržimo ovaj dole duše. I onda ide dosadašnja kruna karijere, to prosto moram da te pitam, to je već to je ova sezona, dakle početak sezone i jedno onako kažem prijatno iznenađenje. Mnogo ozbiljni rezultati. Prijatno iznenađenje, angažman sa tvojim starim i drugarom i prijateljem i saradnikom sa Bonđulom koji je posle jedne, nažalost, neuspešne sezone rezultatski u Javoru, ali odlično, odlično, onako nekako trenerski, ovaj, sa Bonđulom ćemo, dakle, možda pričati jednom... Tako, i treba, posebno. I treba. Vi odete zajedno u Surdulicu, ja počnem tada pratim i Surdulicu redovno i vidim da to izgleda skroz dobro, ali zaista, dakle, 4-5 kola bez poraza, zanimljiv, atraktivan futbal. Posle jedne sezone u kojoj radnik iz Surdulice je bio nadomak Evrope, i ne znam, dakle, tako ne je, prođu, pa odu neki igrači, zaboravim se kako se zove onaj prvi strelac. Tako je, Makarić. E, ode da. I on, i sad, da. Iz početka. I odlično sve to funkcioniše, prođe 5 kola, bez poraza, čini mi se. Imali smo jedan poraz. Ili jedan poraz, dobri rezultati, atraktivna igra, otkaz. Pa, vidi ovako, ovaj, naravno da ja sam imao ovaj poziva, da kažem, iz ove Srpske lige, međutim ovaj na poziv mog aj rekao si malo pre i saigrača i poznanika i prijatelja i to ovaj poziv da idemo zajedno dole u Surdulicu ja naravno iz ove moje trenerske karijere prateći njega i njegov rad on je imao ovaj da kažem onako jednu sreću da počne da radi sa Simom Krunićem koji onako, naravno, preko Bonđulića sam ga i upoznao, koji je jedan divan čovjek i jedan, onako, čovjek iz naroda, da je imao polazak, onako, ovaj, da kažem, Bonđulić sa njim i, znate kako, ovaj, mi svi ovdje u Srbiji kažemo, ova igra ovo, šta je ovaj, kaže, golman.
A joj, golmankar njemu ono ograničeno i tako dalje i tako dalje. Da mu nije, znaš, on je lud i tako dalje. I za te golmane, evo, onako kažu svi kao da su ludi i to i kažu ako nije lud ne može da bude golman. E sad ovaj... Dobro, Bonđula ispunjava ovu. E sad ovako, ima jedan detalj, nije detalj, nego onako jedno moje zapažanje, ali nije samo moje, naravno. Što se tiče ovog trenerskog posla, pričamo o Bonđoliću, čovjek koji je posvećen tom poslu maksimalno, koji, pored ovoga tamo što mu je bilo ograđeno, on izgleda mi da je izlazio i van toga, ali da nije niko znao. Da razume fudbal dosta dobro, da se bavi detaljima, a detalji u fudbalu sve donose. I ova saradnja dole sa njim što sam imao, da kažem, posle tog nekog igračkog druženja, pa druženja van toga, pa privatnog druženja i porodice i tako dalje i tako dalje. Ovo dole sa njim što sam imao, za mene ovako jedno veliko iskustvo, za mene jedna pozitivna onako stvar. Sad što se tiče ovog ostalo stvari, bilo dobro, nije bilo dobro. Mi smo imali dole jedan onako problem. Ja nemam problem da to kažem, od prvog dana sam tim sportskim direktorom. Ako nećete zameriti, ja ne bih spominjao ime. Naravno, nije. Da jednostavno, posle ovog perioda, mi smo otišli od uzdo, ima jedno dva i pol mjeseca, čovjek uvijek razmišlja o tome, ja sam i dan danas stojim iza toga da je Bonđulić ispravno postupio. Naravno da smo ja i on o tome u tom trenutku razgovarali i tako dalje i tako dalje. Sa tim čovjekom jedino je moguće sarađivati, ali da radiš onako kako on hoće i da stavljaš igrače da igraju koje on hoće. Da, i mi bi dole bili 3-4 godine. Ali ima jedna stvar ovdje, ovo podneblje naše, ovo verovatno zbog... Ima nešto ove zapadne Srbije, nešto, verovatno zbog ove magle to. Imamo neki karakter čudan koji... možeš sa svakim da pričaš, da dogovaraš i to, ali... nametnute stvari teško trpimo. Verovatno je magla u pitanju. Nemoguće. Možda ne vidi se. Možda verovatno. Sad imamo pitanja. Jedna stvar, kao, šta radi trener, šta radi pomoćni trener? E pa vidi ovako. Pošto sam ja iz ove moje priče, naravno na nekom nižem nivou, srpske lige, treće lige, bio šef stručnog štaba i imao čovjeka koji je radio sa mnom. Šef stručnog štaba priča sa gazdom kluba, priča sa direktorom, priča s menadžerima, kapitenom, pravi pripremni period, pravi trening, pravi... Kako misliš pravi? Pa priprema trening. Priprema. E sad, razgovor šefa stručnog štaba i pomoćnog trenera, ako je pravi i iskren, on daje svoju ideju, ti daješ svoju ideju. Pa iz toga izvučite ono što je najbolje. Pričamo o normalnim stvarima, normalnom funkcionisanju. Šef stručnog štaba donosi odluke, ti kao pomoćni trener, kao njegov saradnik, naravno da imaš pravo da kažeš svoju mišljenje o igraču, o situaciji, o prekidu nekom, ali on presjeca. Zbog čega? Pa jel on i odgovara za rezultat. Jel je šef. Jel je šef. Realno mora ima neko ko mora presjeći. Tako je. A sad je onaj moment, na primjer, ne znam, gledao sam sad tu neku utakmicu, možda čak i zadnju koju ste bili doli sad, to u kontekstu tog pitanja, prekid je neki, dobro. I sad Bonđula na nešto tamo igrače, i ti u tom momentu priđeš i nešto mu kažeš. Šta je to, na primjer? Detalj neki koji u tom trenutku možda on nije video, možda i video. Daj, koji je detalj? Daj mi to. Šta ti njemu kažeš? Aj, stavi ovu osnovicu. Ne. Ovaj... Vidi, evo sad onako prosto. Ne, plastično. Prosto. Evo, najlakše ćemo tako. Prekid. Mm-hmm. Prekid se uigrava. Zna se. Igrač taj stoji tu. Dođe taj prekid. Ja znam gdje oni stoje.
on kao šef stručnog štaba gleda u toj situaciji, jel tako, gleda na prekid kao prekid. Da kažem, u tom trenutku ne gleda te detalje. Aha. Ako je meni upalo u oko da broj 8 ne stoji na drugoj stativi, a znam da treba da stoji, pa možda mogu ja da ga pozovem da mu kažem dođi, da, ili dođeš njemu i kažeš. Šta je još bitno? Da kažeš čovjeku svoje mišljenje, ja mislim da je to mnogo bitno, jer ima situacija da je šef stručnog štaba i pomoćni trener. I sad pomoćni trener priča samo ono što hoće glavni da čuje. Ja mislim da to nije dobro. Pa naravno da ti nije. Ti reci svoje mišljenje. Pa ne mora dešavalo je se meni da ja njemu kažem svoje mišljenje, a da on uradi po svome. Što je... legitimno. Tako je, tako je. Tako da te neke stvari, ovaj, i to je sve neke... poznanstva, iskustva i nekih situacija koje se u fudbalu dešavaju ovako. A zato je značajno i dobra okolnost kad da nisu u pitanju samo saradnja, nego da tu ima malo neki širi odnos i neku poverenje. Slažem se, dobra. Ali vidi, ali ne valja ni da prelazi u neka... Mora da ima granica ti, i tu. Tako je. Jasno. Kad je ovo u pitanju, znači zna se dokle je ograđeno. Znaš kako ono kaže? Pošto je njemu bilo ograđeno celu karijeru. Sad se raširio tako, dobro. Ali se širi. Tako je. Ne znam. Biće tu rezultata, vidim ja ovaj sa svih strana. Ambicije. Za dalje. Pa evo, trenutno ovaj tu smo, da kažem, odmaramo. Bilo je nekih ovaj, da kažem, poziva. Planiramo u nekom narednom periodu ovaj zajedno da nastavimo da radimo. Naravno, to niko ne može da kaže, biće sutra, biće prekosutra, vidite i sami ovo kako se dešava. Fudbal nezgodna stvar, danas je dobro, sutra nije i tako dalje. Kad je dobro, svi su zaslužni, osim trenera, kad ne valja, samo je trener kriv. Tako da ovaj u nekom narednom periodu vidjet ćemo, bit će neki poziv, a bit će posla valjda i za nas. Mi za kraj razgovora uvijek pitamo ljude da prokomentarišu malo Požegu. Mislim, jasno iz ovog razgovora. Pošto ništa nismo pričali o Požegi. Dobro, ali jasno iz ovog razgovora, dakle, da si jako vezan, definitivno. Yes. Dakle, i za Požegu, i ako ne za Požegu, onda za okolinu. Ali, kako se danas čini Požeg? Da, ali ovaj, ja malo pre i kroz razgovor, naravno, stopo apostrofiram da sam vezan, a kad pogledam ovo sve o čemu smo pričali, ja sam malo vremena proveo u Požegi. Pa dobro. Ali takav ti je posao. Jel me razumete? Kao fudbaler prvo, pa sad kao i trener i to. E sad, da li je to sve uticalo da jednostavno osjećam se tu prijatno? Počev od drugara, prijatelja, familije i tako dalje, osjećam se tu. Mislim da, onako, moje neko mišljenje, mislim da Požega ide nekom uzlaznom linijom, moje mišljenje. Mislim da dosta nekih pozitivnih stvari će nam doneti ova izgradnja autoputa. Koliko ja to onako sa moje neke tačke mogu da procenim, pa, mislim, trebalo po svim zakonitostima na svijetu, tako, to mislim, bi trebalo da donese. Opet kažem, ne znam, oko politike ne komentarišem, jer to znate dobro, ovaj, ne interesuje me. Ovo dole oko fudbalskog kluba Sloga, rekao sam i malo pre da velika mi je onako ovaj želja da se te ambicije ostvare. Deluje da ćemo za par mjeseci imati prvoligaša. Mislim da su na dobrom putu. To bi bilo to. Mislim. Da li ima jedna stvar koju bi promenio u Požegi? Da možeš. Mislim ono kao, imam Čarlo Mištapić, to bi promenio. To su pitali sve. Pa ne znam. Ne znam, onako malo pitanje za mene je, možda sad kad bi krenuo da nabrajem, možda bi, znaš, ostali još dugo da nabrojim šta, ali taj neki detalj ili jedna stvar da promenim, pa ne znam. Onako malo za mene je... Možda neku veću reku da pecaš malo. E pa dobro, to da. To moguće. Moguće. Aj, hvala ti na ovom razgovoru. Ja sam ništa, hvala. Hvatili smo ga dugo, ali Boga mi... Vredelo je. Vredelo. Kao da nam neće doći ponovno. Hvala, lako noć. Pozdrav, prijatelj.